Ćao svima, dobro veče. Evo nas u 115. Uh, e, trebalo je da bude prošla nedelje pre sedam dana ova epizoda, broj 115, međutim, eto, zbog nekih objektivnih okolnosti, zbog kiše na Wimbledonu, pre svega, se nije dogodila i sada, sedam dana kasnije, ipak ulazimo u epizodu broj 115. Viško je na Wimbledonu, videli ste po vlogovima koliko se muči, ako niste, pogledajte naravno ponovo vlogove, vrlo su interesantni i siguran sam da ćete imati mnogo empatije za, za našeg dragog Viša. Međutim, ja danas imam još jednog onako vrlo interesantnog čoveka u studiju, čoveka koga možda ovako likom ne poznajete, ali čoveka koji je na neki način oblikovao tenis u posljednjih 35 sigurno godina ovde kod nas. U pitanju je doajen srpskog teniskog novinarstva, to je gospodin iz žurnala Voja Veličković. Ćao Vojo, hvala što si došao. Hvala na pozivu, dobro veče svima. Šta imaš, šta si dešao, pratiš tenis? Pa eto, ceo dan je u tenisu, nema tu, nema neke veće promene. E, znaš šta, meni je u stvari prvo e, ideja bila da, da naravno ispričamo se oko ovoga što se dešava sada na Wimbledonu i da onako retrospektivu prošle nedelje napravimo i da možda, ajde, budemo pametni pa najavimo nešto što bi moglo da se dešava u narednih šest dana zapravo, jer je danas ponedljaka u nedelju se završava turnir. Međutim, e, iskoristio bih i ovaj uslovno rečeno vakum gde je Ajde Nola igrao juče, igraće sutra, pa da sada spakujemo u stvari malo priču o tebi i, i, i šta je to što tebi daje uh, uh, integritet i relevantnost da pričaš o tenisu. Jer kao što sam rekao u najavi ti si 35 godina, od tako tako, prilike tako tu je. negde gore dole, ali kada su dekade u pitanju ni ne brojimo Davao. sada toliko sitno. Kako je krenulo se? Pa krenulo je, prvo ja sam puno igrao tenis rekreativno, znači još kao student, kad sam, kao prilike kad sam počeo da studiram, tad sam počeo da igram i tenis na Kalemegdanu, pošto u blizu stavljam, do, sam prešao na partizan, pa redom dalje, ali u to vreme je Kalemegdan bio ovaj, moja teniska kuća i Got, gotovo svaki dan sam igrao, mnogo sam volao, volao sam, mislim za razliku od sad kad ne igram, volim tenis, ali tad sam volao i da igram i non stop sam igrao. I, ovaj, i onda u jednom trenutku, pošto sam tad već radio u politici, ovaj, zaintrigiralo me to, ajde da pišem o tome, pošto mi je bilo interesantno. Voleo sam da gledam, mislim, u to vreme je normalno gledao Roland Garros i Vimodom, polufinale, finale i to je bilo sve. Ništa drugo nije moglo da se vidi na televiziji. I voleo sam i da gledam. I ovaj, u jednom trenutku, prvi meč koji sam gledao uživo je bio Srbija, Fran, Jugoslavia, Francuska, devisku kupona čuvena pobjeda Bobina, kad je pobedio Nou i Lekonta, znači kad je, kad je Jugoslavia napravila veliku senzaciju. I jednostavno tad sam ja otprilike prelomio, ajde ja da provam da budem no, teniski novinar, što u Srbiji u to vreme nije. Bio je Čeda Šoškić i radio u sportu, da pozdravimo Čedu koji je tada radio u sportu, normalno moj odličan drug. I tako sam ja odlučio i sad ja sam to odlučio da uradim malo van šablona. Ja sam uzao šest meseci neplaćeno, otišao u London da, da, da se bavim novinarstvom iz Londona, dogovorio se tada sa urednikom ekspres politike sportske rubrike, da pišem za, sportske, za ekspres politiku, za sportsku rubriku i ovaj, više futbol normalno nego bilo šta drugo i tako sam ja od čoveka koji je jedino što je pisao u životu to je mama i tata, ja sam na moru, lepo mi je ovaj, ra razrednice rešio da postanem novinar i izgleda je uspelo. Pa dobro, da, nekoliko godina zapravo pre, previška. viška, ali sve kada si pomenuo i, i, taj tu bobinu pobedu u pioniru, igrali su posle i na gripama sa špancima, Radmilova ta, ta ekipa, sako je, sako. nekoliko godina kasnije, Boba i Roland Garros. Uh, Vilander, da li je četvrto kolo bilo, je tako? 5 2 vodi Boba u petom, je, u petom, setu, setu se sad mi da. onako kliknulo i, i zakucao onaj smeč u, u dno mreže. Tako Kako je, je tu uspovene vežu za taj meč? Eto, konkretno? pa eto, mislim, gledao sam taj meč, pis, već sam, čini mi se, i pisao taj meč, ali jednostavno to je ta, taj deo legende i Vilandera i Živojnovića i Roland Garosa, taj meč iz srpskog tenisa, ali svi se sećamo recimo i Bobinih uspeha sa Meki onaj čuveni, možda i najčuveniji Bobin meč kad je jeo sandvič na Australijskom Openu i pobedio sa 6 -0 u, u poslednjem setu ili kad je pobedio baš ja mislim Vilandera kad je pobedio ono kad je Vilander osvojio jedan Roland ne te godine kad je izgubio na Roland Garrosu nego kad je Vilander jedne godine osvojio pa ga je Boba sad malo sam i ja pobrko pa ga je Boba pobedio u prvom kolu na Wimbledonu što je isto bila senzacija jer u to vreme je bilo pop, bilo ipak kada je Vilander bio baš ono veliki jas kad ga neko kad je osvojio Roland Garros niko nije očekivao da će baš da izgubi odmah Wimbledon ali ga je Boba sačekao sa svojim servisima i savladao. Tako da mislim bio je i tada je tenis bio strašno popularan, ali ne kao danas ni blizu. Uh, i sada posle te strašne popularnosti, jer zaista se onako gledalo od, od vardara do Triglava, što se kaže, uh, doživeo je jedan, naravno cela zemlja je otišla u, u, haos i da se Tako ne pozitavamo sada na to, ali jed, jedno mračno doba naravno i, i, tenisa i, i novinarstva generalno. I onda ti se nekoliko godina kasnije, baš u žurnalu, da li 92. treće, pričao je Viško često o tome, pridružio upravo on. Jeste, jeste, Viško je došao i ovaj I ja mislim da je moj u stvari najbolji, potez menadžerski bio što sam prepo... zvao me Igor Miklja, pošto mi tad često igrali tenis i pitao me da li, da li u žurnalu ima neko on za televiziju. I ja preporučujem Viška, znači imao sam osjećaj, pošto nisam gledao baš kako je radio na televiziji, jer nije ni radio dotle, ali jednostavno vidio sam da po njega postoji interesovanje, da postoji talent. Novinarstvo je tad, mislim, bilo i u krizi i nije bilo ni novca, to su bile sankcije i jednostavno sam pitao njega hoće, rekao sam mu rekao samo da Miklja ima da ga zove Viško ja mislim Viško nije ni bio zaposlen tako da i za njega bila on bio honorarac u žurnalu, za njega je bila šansa da napravi veliki iskorak u karijeri. Tako da, ovaj, drago mi da sam pogodio i da sam imao dobar nos, jer on je stvarno napravio fantastičnu karijeru. Dakle, viš, ako slušaš, a ja pretpostavljam da slušaš 10% tako tvoj... Tako, zašto 10-15? 15%, 15 Dava. za sve ove godine, plus zatezna kamata, zakonska, nema ništa, ono, kao zelenašenje i tako to biće će u redu. Tako, <laughs> tako je. je. Jel ti odgovara? To je Može. dobra cifra. Može. Ok, ok. A, e sada, a, šta su stvari dešavalo a, tih 90 jednostavno, apsolutno tenisa nije ni bilo. Pa dobro, bila je Monika Seleš, ali Monika Seleš je u jednom trenutku, baš ono početkom 90-ih harala i bila je veliki šampion, ali jednostavno, recimo... E, izvini, što te prekidam, splasnulo je kada je uzela američki pasoč i počela da igra po zastavu Amerike, onda to pa da ne postoji. Pa dobro, ja, ja, mislim da ona da to je to splasnula jer ona je nestala dve i po godine. Mislim, i to je, i to je isto izazvalo pad interesovanja jer jednostavno nije bilo drugo. Ni Monika nije posle sa američkim pasočom, nije ni postizala rezultate kakav imala sa jugoslovenskim pasočom, jer ona je ipak čak vi kad pogledate, ona je od prvih 14 Grand Slamova 8 osvojila. Prvih 14 koja je igrala, ona je osvojila 8. Takav procenat, ne verujem da iko ima. I mislim, uopšte nema dileme da bi ona bila danas preko 20 plus Grand Slamova, verratno najbolja u istoriji tenisa, da se nije desilo onaj zločin koji se desio. Da, ono je bilo stvarno Topno da, ovaj, strašno, ali da jest. se ne vraćamo sada na te neke ružne teme. Tako je. Uh, onda je došla 98 kada, ajde, uslovno rečeno, malo smo se otvorili ka svetu, naravno znamo i posle toga što se desilo, ali bio je i onaj devis sa Portugalijom. Da, čini mi se Drilu, da je tu isto Drilu. tako da je tu isto bio klik. Jeste pa je recimo punije bio stadion. Ja štaićem toga baš sam pisao taj meč. Bio je pun stadion, Zimonjić i vreme su igrali sjajno. Mi smo izgubili taj meč sa 3:2, a da smo u sve tri izgubljene partije vodili sa 2:0. Znači to je bilo to je bio triler do trilera, to je bilo neverovatno koliko je bilo interesantno i dramatično. Nažalost izgubili smo, ali ove svejedno tenis se vratio tad na veliku scenu. Jer kažem bilo je prepuno stalno, mislim nisu to bila ekstra tribine velike, ali je ovaj bilo vrlo interesantno, vrlo dramatično i bila je najava onoga što dola, na neki način najava onoga što dolazi. Da, pa baš sam te zato Peter, mislim da je tu bila ta prekretnica šta šta će se dalje onako sigurno, sigurno da je bio pokazatelj, ja. pokazatelj da jednostavno tenis je i dalje veoma popularan, iako recimo nije bio Bobe, nije bilo Monike koji su bili veliki asovi u svoje vreme i uskoro pa ja mislim da je Janko možda godinu dana kasnije ili čak možda i, i tada, ja mislim u svoj onaj svoj Orange Bowl do 16 godina. Sad ne mogu da setim tačno da li je ovaj tada ili ili baš te zime, nis, nisam, siguran, od svoje Orange Bowl do 16, kad je ispalo, kad smo mi videli da sad da, mi ali je opet imamo... Da, on je 14, ja, ja, koja sam deš četvrto, jel tako, 5, 98 imao 4... četvrto, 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 jesu, jel da, da je peto, jesu. Tako, je, tako je, tako da... Znači, tu negde je Janko osvojio taj prvi Orange Bowl do 14 ili do 16, sad, sam ja malo za... Mislim da je 14, tako? I ovaj i jednostavno najavio da dolazi nova generacija sjajnih, ten... ali opet niko nije sanjao šta će da bude. Pa dobro, da, ovo je onako ovo je. kosmički uspeh, Do ovo zaista na na svetskom nivou, naravno da da ne spominjemo šta je Nole napravio, Mislim da smo svi uh, toga onako svesni. Pa i svjesna. Nole, ali i ostali, baš je Nole juče preključe priču na Wimbledonu ta zlatna generacija. Mi smo u jednoj godini, znači 2008. To je neverovatna godina. Ziki u i bio broj 1 jedan pre toga i Paris. Da I bili broj jedan i Ana i Jelena, Nole je uzo ovaj, kako se zove, Australija uzo je Masters na kraju, u Šangaju, znači to je neverovatna godina bila. Mislim, mi smo, recimo, ja sam jednom gledao, a, mi imamo četiri broja jedan u singlu, računajući i Moniku Sele, što sem Amerikanaca koji su odskočili, malo, mislim, pitanje je da liko ima više brojeva, je možda Španci, ali nisam, jednom sam to gledao, ali u vremenu se možda je još nešto promenilo, nisam siguran, ali se neverovatno je Da, šta se dešava sa američkim tenisom? Nemaju više nikog koji je baš tako dominantan, Je jel, jel problem pa ja u uh, koncepciji, ne, ja sam postavci, pričao, Recimo, priča. baš sam pričao, pre par godina sam bio s ovim Michael Moom, ovaj, što i, š, sa njim sam nešto pričao zbog čega, recimo, on je bio veliki talent. Juniorski Wimbledon da, je da igrao fantastično. Ali on kaže da jednostavno uh, igra, uh, mladi igrači je radije prihvataju stipendije dobrih fakulteta nego se bave tenisom. Jer jednostavno, ako vi ako odete na Harvard, Eton ili tako neku to, tu zlatnu ligu američku, vama je siguran put u bogatstvo, siguran put u uspeh i mnogo je manje rizika nego ako se bavite tenisom. I ne morate se znojite i da pljujete krv na terenu. Tako je, jednostavno sigurnije, mislim, užasno su to, to su op, opet velike zagrade, odete na berzu ili budete, mislim, tako nešto, a, ta, a, veliki fakulteti američki otvaraju velika vrata. I što je najvažnije, nema rizika, tenis je veliki rizik. je omladini je dobro. Pa jest. <laughs> pa verovatno zato i nema. Isto i Australija onako. Jeste, znači, jest. imaju dobre, dobre programe. Imaju infrastrukturu strašnu, ali jednostavno nemaju, ovaj, nemaju uspeha. Ili, ali s druge strane, ni to nije pravilo, ali Kanada sigurno ima strašnu infrastrukturu, pa evo samo izbacuju talente, mislim tako da. Pa dobro, da, ali ja kada sam s Raonićevim ocem razgovarao pre nekoliko godina, kaže ako dakle on se onako u biznis baš bacio momak i doškolovao, doškolovao se i zaista se uh, onako Miloš u tom smislu stvario, kaže onako ni u 20 30 na svetu Njemu Ispastimo se, se, kad podvuče crtu, bolje da ide, da. to što ti kažeš, na Wall Street ili negde, ko Marijančić. Marijančić je, je. je, izuzetno uspešan tako na tu temu. A što je najvažnije, nema rizika. Dok je tenis rizik strašan i povreda i uopšte jednostavno nema čovjek da garantuje da će stalno pobeđivati. Pa dobro da to je nezgodno kada kada pravi što tranziciju iz juniorskog u seniorski tenis. Koliko god da si dobar junior, da. ništa ti ništa ti ne znači. Uh mada ima sada dobrih juniora, naravno, evo Hamad igra fantastično, fantastično. u Challenger, Lola Mala je isto jako dobro igrala. Imali imali nade za ne. srpski tenis. Pa ja se u, ja sam uveren, jer mislim baš sam danas pričao sa Trojićim sa Viktorom pošto je Viktor je head coach u Novoj da, da. gde su oboje i pravili smo paralele nole ana Hamad Lola. Jer u tim godinama, dobro, možda su sad, sad Nole i Jana malkice ranije krenuli ka uspesima, ali ovo podsjeća na to. Mislim, slična generacija je serijski pobednici ovaj dele isti teren ana i, i Nole su igrali na Partizanu ovi igraju ovde samo što ovi imaju mnogo veću i bolju infrastrukturu i molju, mnogo bolju pomoć i kaže Viktor ovo je ono što želimo da srpski asovi postaju srpski asovi u Srbiji a ne kao što je Nole bio šok kod Nikija Apilića u Minhen kao što je sam Viktor išao na Floridu u Majami kao što je evo Miša Kecmanović do skoro bio kod Bolitjerija tako je znači ranije je bilo da bi se postao veliki as i Monika Selišić kod Bolitjerija moralo se ide van Srbije sad više ne mora jer imamo akademiju i ne samo jednu. Imamo Novaku, imamo Jankovu, imamo Player Zone, gde je Dača Savić glavni. Znači, imamo i ovaj 11. ne, 11. april, nego na, na Bežani i uh, Peca. za da. da bome. Znači, znači, ima mnogo mesta da se Sr Srbija, Beograd je postao teniski hub. Pa jesno, sada kad si pomenuo Daču Savića, meni je Čale njegov bio trener ajde, ja, na ajde, Zvezdi, pa da. pa da. tamo sam odrastao na tim terenima. E, ajde, ajde, uh, malo da se sada bavimo stvarno i Wimbledonom, Važi, ali opet iz tvoje perspektive, ko je bio tvoj prvi Wimbledon, ne se sećaš? Kako da ne, sećam se i to fenomenalo, 91. znači prvi Wimbledon da je srednja nedelja igrana zbog kiše, jer je, uh, znači ovako, od ponedjeljka do četvrtka je sedam mečeva bilo odigrano, I onda su morali da uvedu da se igra da se igra srednja nedelja jer jednostavno ne bi mogli da stignu. Da sedam nedelja to je to je za mene koji sam prvi put bio, to je bila novinarska noć na more, jer čemu pisati? <laughs> Posle jer sedam sedam ove mečeva za do četvrtka. Međutim to je isto bila o, ona godina kad Monika Seleš iz tada zagoretni za, razloga nije igrala na Wimbledon i onda smo svi samo se bacili u to pisanje. Zašto Monika ne igra? Videli su je tamo, videli su je ovamo. I ovaj, tako da, eto, snalazili smo se nekako. A 93. sam ponovo bio i to je bio prvi bilnom posle mnogo vremena kad uošte kap kiše nije pala 14 dana. Tako da zapamtio sam po, tom, po tim razlikama sam zapamtio. Kako ti se sviđa ovo što se sad igra na srednju nedelju? Pa eto, promena tradicije, mislim, očigledno je biznis učinio svoje zarada jer jednostavno shvatili su da ne mogu da izdrže možda trku sa ostalim Grand Slamovima jer je ogromna razlika u zaradi, pogotovo te prava. Pa zašto je, Pari, zašto je Roland Garros uveo da se igra, da počinje nedeljom? Jer ima, recimo, kapacitet Roland Garrosa je oko 40.000 bio, dok nisu uveli novi, ali mislim slično je, dok recimo u Melbourneu je oko 70-80.000 kapacitet. To je ogromna razlika i oni jednostavno ne mogu da izdrže trku u poređenju nagradnih fondova i da ne bi zaostali da im ne bi sad neko zakucao na vrata i kazuje ako vi ne možete mi možemo da da organizujemo Grand Slam oni su uveli da počinju nedeljom i pa kolika je šansa da wimbledonu neko kaže ajde sada vi više niste ne bismo mi pa dobro ali, mi. ali opet profit je ne mora ne mora niko da im kaže da da možda ipak gube dosta profita pa dobro to da definitivno ne, nema sumnje uopšte A, menja se dosta toga menja i se. u principu pod nekim pritiscima ajde, uslovno računam tako da kažem međutim, zadržali su to i dalje da nemaju reklame, samo da, šlezinje lopte da. i ima, ne znam, ona firma sa strane na onim Ovoj, ima ovaj ima brenda sok, map sok, pored. kako se zove kako se zove ovaj sok ima isto nešto su. na na sudijskoj stolici čini mi se da ima reklama e ima to Robins i Robinson, ono sa strane so. moguće et tako je to je to je to i ne podležu zapravo da. onako nekim nekim pritiscima ali su podlegli pritisku da ne dozvole ruskim i beloruskim igračima da igraju jeste jeste i to je stvarno kad pogleda čovjek recimo to je dosta ovaj glupost mislim Mislim, uh, gluposti, to što su oni radili, gluposti što su radili ATP i VTA što su zabranili. Pa sve je jedan, jedno, onako... Mislim, niti su oni nešto tu postigli mnogo, a s druge strane, ovaj, to što je uradio, što su radili ATP i VT i pogotovo ITF, jer tu su stvari najviše oštećeni klinci jer igra seniorski turnir da ništa ne može drujati. Ovi baruzima seniorski uzimaju bar novac, pa kaže isplatim se. A pri tome, vi kad pogledate nikakve razlike u igranju Wimbledona bez poena i sa poenima. Znači jednostavno to što ih njih kaznio ATP, kaznio igrače nije kaznio uopšte ovaj sam turnir. Što se tiče ruskih i beloruskih igrača, mislim to je bila čista propaganda. Jer mislim šta kao što su i mnogi, kao što i Nola rekao i mnogi kolege, mislim nisu oni ljudi krivi. Šta su oni trebali da urade? Tačno, pa mislim. propaganda je bila i u Australiji sa noletom, dakle, pa na neki način, ono je bilo, ali ono je bilo politikanstvo. Ono je bilo politikanstvo, ovo je sad neka druga vrsta zloupotrebe sporta, mislim jedno drugo je zloupotrebe sporta. Apsolutno, sad. nema, nema, I, nema tu šta. što. I sad kad pogledam, to je recimo ovaj, ovaj Van Rijthoven on čovek je napravio karije, rezultat karijere i ostaće vam prvi sto, a mogu da uđe recimo, u 60 i, da, da mu se otvore mnoga vrata da mu se otvore. Ovako ostaće opet van, van događa i opet će morati da moli za valjt kart ili će morati da igra kvalifikacije ili tako nešto. Znači na njegovu karijeru ovo direktno utiče. Pa sad je, sad je zaradio dosta, dosta love, pa, pa će jest, moći malo jeste, onako bolje to da planira da, putovanja to da, i ostalo to da, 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 plati nekog. Da, ali s druge strane, svima njima su pojene. Ma da Sajsling je dobar vačno. trener, nije, nije jest, onako jeste. bio dobar, dobar onako igrač. Ali vidiš šta pa su konsekventno... Pa i on konsekventno... je pola srbim, pa da. da. <laughs> pa da, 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 baš zbog toga. Uh, vidiš šta su konsekventno doveli do toga sa, sa tim, ne znam nija kako to je da zovem, sa tim, uh, sa tom usakom budalaštine, uh, da imaju Rusa prvog na svetu. Tako je. Dobro, Rusija je postao prvi i bez obzira na Wimbledon. Okay, Okej, slažem se, ali... Ali, jednostav, ali moglo da se desi, da, post, da je Nole recimo svoj Roland Garros. Onda bi Medvede postao prvi posle Wimbledona zato što nisu poeni. Pa, ne poeni, to, mislim, ta, pa upravo to, zbog nekog pletokolnosti. Da. Bizarno glupo, mislim, neverovatno. Skroz, skroz, neverovatno. ali dobro, šta da radimo? Tebi, tebi da radal... dao... ne znam da si, da si čuo, danas ih je vrta kaznija milion dolara kaznila je e, a kaznila je Wimbledon 250.000 dolara, a ovaj britansku tenisku federaciju 750.000 dolara, jer britanska teniska federacija nije dozvolila da se da se igra da Rusija i Belarus igraju ostale turnire sad na travi koji su bili koji su prethodili Wimbledonu. Baš zato e sad da li će ATP uraditi to, ne znam, Britanci su već uložili žalbu i ono od, od Pričali su malo politički o tome, ali eto, mislim, i dalje... A dobro, ali to su različite firme, dakle, jedna firma tužila drugu, dakle, Istbor, ne znamo, to organizuje, to je pod ingerencijom VTA tura, odnosno ko je već uzeo licencu... Ne, ne, oni su licenzu. tužili britansku, okay. zato što je britanska zabranila, jeste to ovaj, uh, pod ingerencijom VTA turnirski, ali jednostavno nisu mogli pa. da... Ne, ne, naravno, ali kažem ti da se sada tu preklapaju jurisdikcije neke, gogde, da. šta, kako, koliko i naravno da ovi hoće da reagovali. Ali vidiš, opet su sebično reagovali. Kada su oni bili uslovno rečeno ugroženi, zbog toga marketinjski kako god finansijski onda onda može da se nešto napravi ali ovako smo politički korektni ćutimo i nema veze sa prav, kao pravimo se da se ništa ne dešava dakle totalno uh, licemerje koje onako ne može drugačije da se da se definiše osam ti ja ti kažem nadal uh, servira 2-2 u trećem setu, 6-4, 6-2, 2-0 vodi, tako dobro. Da, rodina, Onako očekujemo da. brzi, brzi kraj, ako smo mislili da će možda Van de Zanshulp ili da, kako je već, šta je Zanshulp, viško rekao? Zanshulp, Zanshulp. Š... Ali, dva, ali je Holandija dobila dva dobra igrača u zadnjih 2-3 yes. meseca. Dva vana, ali baš su solidni. Mislim, i pokazali su da u tenisu može se ipak uspe i posle 25. -te i da ne mora odmah da se napravi karijera sa 20-21. A nego. dobro, svako sazreva na neki svoj način pa jest, u principu, ali, svako ima neki svoj ali, put. Ali to daje nadu onim igračima koji ne i koji je odma u ranih 20 znači da može da se nada. Apsolutno može, nema nema tu diskusije. Jer ranije je bilo, pa ne znam, Bork se sa 27 povukao, je jel' da. tako? Sad čak sad, i mislim 26. Ti, ti si već matora koji imaš 27-28 godina. Da, da. Sada ti sazrevaš sa toliko godina iza 25-te i, 25. I možeš da praviš rezultate. Jedan je, ne znam, Alkaraz, mada i i u ranijem nekom periodu možemo na prste uh, obe ruke, ajde, desetak njih da nabrojimo, koji su sa, pa kao tinejdžeri uzimali znači. grand slamove. Dakle, nije to sad kao uobičajeno. Nije ovo pravilo bilo, da. E, tačno tako. U ženskom je bilo, do, više, više bilo u ženskom. Istina. Mada više se so oni to ne došao u ženskom, ali Monika sa 16, bila broj 1, Hingis isto. Hingis? Serena isto. Ko je ono, 81. Kaprijati je, recimo, da. sa 13,5 već igrala Roland Garros, pa da su posle zabranili, da bom. Da, podatak, dakle, 97. Hingis je 81. godište, je li tako? Ona je recimo. imala 16 godina 97. kad je uzela Australiju, uh, onda je na Roland Garros izgubila finale Dive Majoli, uzela Wimbledon, uzela US Open, dakle mogla je slam da uzme sa 16 godina. Ona imala Maler, jer ne zla sećaš toga, ona je pošto ona, ona se bavila ek ekvestrijanstvom, ono jahanje konja. Takmičarsko. I Pala je sa konja pred Roland Garros i bila se povredila i nije se nije imala vremena da se pripremi dobro za Roland Garros. I opet došla u final. Da, ali ali zato recimo nije uzela titulu verovatno. Pala, da, da, ali je da, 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 ali znaš, mislim nije to više to što ti kažeš uobičajeno. dakle možeš Nema ti sa 25 više. da proigraš. Svi oni to sada je. igraju tenis jako dobar. Nije nije sada problem ni ni zamoriti igrača, ni naučiti ga forehand i backhand, ni oporaviti ga definitivno, mada informacije su mnogo dostupnije uh, i onda pretpostavljam da, da možeš da iskopaš koješta nekog novog znanja koje možeš da primeniš sa tim igračem i igrač sam može to na sebi ako je dovoljno disciplinovan da primeni i onda pa je, to sve funkcioniše bolje. Pričali smo o promeni tradicije, evo sad ću uvesti coaching, što je neveđena promena tradicije u tenisu. Meni je to glupost. Pa ja isto mislim da, da ne bi trebalo, ali sad, sad oni smatraju da, mislim, televizično je, i to je verratno razlog, to je opet biznis, jer smatraju da je televizično, da ljudi će, da će im biti interesantno slušaju šta treneri pričaju i da je to jednostavno mama za publiku. Tako A dobro, jeste mama od... za publiku, da. da. ali onda favorizuješ igrače koji imaju skuplje trenere, bolje trenere. Tako, dakle, pa, mnogi igrači i nemaju trenere. Pa da, pustaju sami. će sami, da, onda, pa, Šta će? Ko će njemu da kaže, ajde sad ovo. Ovaj. Neće dakle. on njemu da viče sad, e, ajde sad slice, pa duboku dijagonalu po ovo, nego malo da ga podigne pa malo energetske budiše da da kako nema može to da znači, na njega jer baš smo videli sad evo i poduška. po Farait Hovenu da da svi oni lupaju servis 200 dakle nije sada neka ne znam neka kakva kanta fizika lupiti servis 200 naravno treba trenirati godinama unazad ono kad kreneš kao klinac ali jednostavno opet dolazimo do toga da se podlaže nekim pa razlozima zarade Jurenja za novcem mislim glupo je I, i i ako pogledaš sada ranije U pravilima tenisa je pisalo da se tenis igra u beloj opremi. Pa su onda shvatili da ne prodaju dovoljno belih majca, znaš. Pa onda kao, aj, može i žuta, može i plava, može i crvena, nema veze. Ne. Pa onda između stika i stuba nikad nije bila reklama, niti sme. Pa je odjednom počela kad je Mercedes stavio. Da, da. Pa, znaš, mislim, jednostavno... Ja mislim da tenis postaje, počinje da, po, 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 pogotovo kad ode velika trojka, da će imati problem ili se oni plaše tog problema gledanosti. Jer danas je konkurencija užasno velika. Znači, kad pogledate imate 300-400 kanala da gledate na televiziji, plus YouTube, plus što možda gledate unazad, znači možda gledate film od prekjuče i mnogo toga, tako da, da oni, i baš je ono što je Đoković pričao, pošto je Nole veoma uh, verziran u to i veoma ga interesuje, on je veoma zainteresuje, ne interesuje njega samo da je tenis kao meč, njega interesuje tenis kao jedna i kao fenomen, da, ovaj, da jednostavno, što, kad, ne znam da si video priče u, kad je razgovarao sa Briatorijem iz Formule 1 u Monte Carlo, kad je osvojio Monte Carlo prvi pas bili na večeru i kad mu je ovaj rekao da je najveći problem tenisa što se ne zna kad meč počinje, a pogotovo kad se završava. Apsolutno. I zato pokušavaju da ga skrate, da ga guraju u neki šablon, da to ne bude pre previše i zato su recimo ovi eksperimenti i mnoge stvari sići to jer se plaše da, da jednostavno izgubi bitku sa nekim drugim sportovima, sa drugim oblika, ob, stvari više sa drugim oblicima zabave nego sa samim drugim sportovima. Ali dobro, koliko se tu treba dodvoravati publici, e, to, a koliko treba da. ostati dosadan tom sportu? Tako je, to treba sad naći dobro. Ja sam baš imao ranije rasprave, Ovaj sa ljudima koji rade društvene mreže na turnirima. Mislim ne, mislim čisto uh, pole, polemiku. Jer vi imate turnir na kojem je važnije ko neki put ko pušta koji DJ pušta muziku nego ko igra na terenu. Mislim što je smešno, jer mislim ljudi dolaze vada da bi gledali tenis, ali oni smatraju da je to važno da ljudi ne, jednostavno danas interesuje mnogo šira priča nego što je sama igra na terenu i sam sam ko će pobedi. Tako da eto, ima radni koncept. Video si, video si Monte Carlo sada pre par meseci, došao Neymar, doš, došao da. uh, ko je još bio sa njim. Verati, čovjek. Verati je bio, tako je. I to je pričalo se o tome danima. Tako je. Znaš, jednostavno sponzori platili, ovi došli samo, ništa bi islikali, se odgledali meč, otišli i samo se ta priča vrti. Tenis, ajde, ono četvrt finala što smo dobili, znaš, ajde, manje više, Švarcman, Dimitrov, kao okej, okay, ali ono je bilo ludilo dan, onaj petak, ako se sećaš. Mm Znaš, -hmm. tako da, ajde, vidjet ćemo koliko će tenis izdržati i koliko zapravo može nešto da se promeni. Uh, da li imaš neke informacije oko PTPA, -e, kad se već pomenuo Noleta i tu pa njegovu pročitao, da se da. nešto zaista na pa, bolje promeni? samo što sam pročito, pošto, mislim, ono što sam pročito u ovom uh, izveštaju sa preskonferencije, ali mislim, znam šta Nole hoće, Nole hoće da promeni ta, ja sam čito ranije još njegove, jer ono kako je to sve i nastalo, znači nastalo je tako da ovaj, da, da se uh, igrači i turniri bave ATP-om, međutim, turniri su pravili biznisa, igrači su trenirali i to se polako se to jednostavno prestaje da postoje rano teža, jednostavno što je i prirodi posla, jer igrači prvo ljudi, menadžeri dugo rade, igrači, igrači budu tu pa odu, odu penziju, bave se jednostavno važnije su im titule i ne mogu rano pravo da se bave podjednako. ATP su formirali, je, je praktično bord je podeljen, pola su igrači, pola su predstavnici turnira i onda je nije lako tu ovaj, promeniti politiku poslovnu. Međutim, Nole pravi nešto što su samo igrači. Znači, on je praktično pravi sindikat igrača. I ovaj, tako da, ja verujem da će on uspeti. Mislim, pogotovo što on ima i vremena i u krajnjoj liniji imaće vremena kad se povuče, jer nole rešeno očigledno da ostane u tenisu i na više načina. Znači, i na taj način, kroz PTPA, ali i kroz svoju akademiju. Znači, i kroz želju da recimo njegov turnir, da turnir koji je sad 250 se postane 500. Znači, on na svim segmentima tenisa, turnirski, takmičarski, stručni, sindikalni na neki način kao što je PTP, jednostavno da. on svugde želi da, da pomeri napred tenis i što je sasvim okej. Okay. Pa dobro, da, definitivno. Međutim, evo, sada vraćam se ponovo na tu temu da koliko je tenis televizičan ili ne a, jednostavno ne možeš da napraviš programsku šemu, ne možeš ništa. Mi evo, Jeste. preskočili smo emisiju zato što je bila kiša, Tako. pa je Duci u redu predo moje karenju busta, pa se završio meč, jednostavno nije bilo fizički moguće Jeste. da se stigni. Ako je trebalo meč da počne oko recimo pet popodne, ajde u nekom možda idealnom svetu kada ženski traje sat i po, muški na tri seta, dva do dva i po sata, pa kao nešto izračunaš pa otprilike, ali nema, nema ništa otprilike. A, a zamisli sad recimo ono kad ja počinjo, kad nije bilo krova. I sad ti hoćeš pa, da. gledaš meč i pada kiša i pada satrena, pa ti odeš i ne vratiš se bilo da si na stadionu, bilo da si kući da gledaš televiziju. Odeš i ne otiš, i jednostavno ko, zna kad će da se nastavi. Sad bar ima krov, pa možda gledaš bar jedan ili dva meča, zavisi koliko ima krova. Dobro, na sva četiri slema je sada to, da, pa okay. to je to je da, ali ranije mislim jednostavno meč ko zna kad će se nastavi, idem da se bavim nečim drugim, neću čekam bez veze da ovaj da se meč nastavi, a možda i neće. Dobro, dugo putuješ po slemovima, koji ti je slem najomiljeniji i zašto Wimbledon? Pa ne, meni je Roland Garros zato što je Roland Garros moj prvi. Pariste. Ne, da, prvo Pariz, obožavam Pariz i jednostavno mnogo stvari me vezuje za Pariz, a pogotovo što je to prvi Grand Slam na kome sam bio. Tako da ta, fascin ta fascinacija Grand Slamu kad dođeš prvi put, a pogotovo što nije bilo televizije, to je recimo, ja, 89. sam ja bio prvi put na Grand Slamu, tad nije toliko bilo, nisi ti si na televiziji mogu da vidiš meč, ali nisi mogu da vidiš mnoge stvari okolo. I kad dođeš na Grand Slam, to je, a voliš tenis, znači tenis ti je sportska ljubav i sve živo, ti onda mislim jednostavno po, poludiš na neki na pozitivan način tako da mi je uvek mi je ostao Roland Garros. Pa tako da eto prodavnica igračaka igrača da, kako da, ono, da. šta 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 gde gde da, kako kako tako je znači to je taj osećaj prvog kad sam prvi put bio na Grand Slamu i to baš Roland Garros koji je jednostavno i on je isto ima svoje specifičnosti pogotovo u ono vreme posebno i, i dogradio i jedan i što mi se ne dopada što sad ima noćni meč to mi se uopšte ne dopada tako da ovaj, jer biti u Parizu do 1 ujutru u pres centru stvarno nije prava stvar Dok kad ima radi metro, im radi isto do jedan, do jedan tako, do jel' jedan, tako? Da. Da. Pa da, ne pa možemo da kako. Shuttle busevi pa ima, ono ima, razveze ima, se ima. ima. Da ima. Dedaj je Bože, jednom sam uleteo u štrajk tako ovaj. I metro, me, metr, metr, uopšte nisam znao da, me, da je štrajk u metrovu i onda snalaženje. A bio sam, hotel mi je bio potpuno na drugoj strani Pariza. Ali na sreću su mi objasnili da postoje neki autobus koji su baš zbog štrajka, izvim, baš zbog uveli tako da su me on, da sam našao nekako rezervno sredstvo. Dobro, dobro si se snašao. A, šta ti se a, dopalo, šta ti se nije dopalo prve nedelje Vimbledona? Sada, ovaj, ovaj aktuelni koji gledamo. Pa, pa sad, moram bi da razmislim, ali ovaj, pa šta mi se dopalo? Pa dobro, sada kada kažem, ajde kažemo šta mi se nije dopalo, recimo, i dopalo mi se i nije dopalo, ajde, ajde da se usedimo na jedan, recimo, cic. Pa si polako, ovo je sad uvod u, u ove teže tema o ćemo pričati. Ajde, napričan, ajde, ali znaš. ovaj, pa ajde pođemo od tog meča, recimo, koji je naj, najkontroverzniji, to je Cicipas Kirio. S jedne strane mi se nije dopalo, jer mislim da je, da je prešao, da, da je prešao, pa i Kirios, stvari, ajde da kažemo onaj prvi meč protiv džaba, tu je već bilo, ovaj, Kirios je preterao s onim pljuvanjem, mislim, prešao sve granice ali ste ali je to ponovio protiv Cicipasa. Pa evo, ali s druge strane bilo je vrlo zanimljivo gledati, recimo, to je to je da kažemo dijalektika takvih mečeva. S jedne strane e, gledate nešto što je što vam možda se ne dopada, ne odgovaram, ali opet gledate. Jer je takav meč ipak gledivi nego neki meč da je 6-2, 6-2, 6-2. I gde se ništa je dešava. Tako da, ovaj, to je, recimo, eto, to je jedna kontroverza gledanja takvih mečeva i događanja, koja je, recimo, čije je prota protagonist Kirios. Mislim, danas u današnjem sportu ne postoji, sličan igrač, ali recimo ranije su donekle postore, na stase, je bio čuven, čuven je bio Connors, Mekiro, nisu možda bili toliko primitivni kao što Kirio su bili, da, ali... ali nisu bili to, toliko primi Kirio su da ode u primitivnost što nije što je mislim ružno i što nije dobro ni za tenis ni za njega samog al on to ne razume. Ali ovaj dok su ovi bili eto svađalice, prznice i isto je bilo zanimljivo pa su zbog njih su mnoge mere uvođene zbog njih i njihovog ponašanja i tako da ovaj bilo je tih loših momaka i ranije ali mislim da Kirio se naše sve. Pa dobro, ali nađem vaš je sve zbog manjka kućnog vaspitanja, a naš, a pa zbog što. mislim oni je beskrajno da. talentovan igrač da, i da. zaista, mada meni ne stoji ona priča da on kaže: "Ma ne, ja ovo ne volim, ja ovo radim eto samo što mi je posao." Ne bi ti igrao da ti to ne Tako voliš je, i ne, ne bi ginuo na terenu jer da ti e, e, dođeš do tog nivoa da igraš ovakav tenis, ti si morao Mnogo, mnogo mnogo sati da provedeš na terenu od od kad si bio u liki, tako da to meni ne pije vodu ali naš recimo ne ide mi ni na centralnom terenu uh, otac njegov pa staj prste u usta pa zviždi znaš da. malo nije ja ne, nešto mi tu nije ali nebitno da li je tenis nebitno da li je wimbledonski centralni teren koji je to proslavio uh, tih tih 100 godina postojanja nego generalno uh, nije to to nije nije pa to nije vezano nije da nije teniska stvar takvo ponašanje Apsolutno Tenis je ipak džentlemenski sport Jeste, E, i kada recimo bublik od servira ispod ruke Kada mare od servira ispod ruke Meni to ne izgleda toliko problematično Ali pa, Kirios meni... kada to uradi nekako je, znaš, sirovo je Ja nemam problem sa servirom ispod ruke Mislim, to je neka vrsta teniskog lukavstva A pa ne, zato i kaže I ne znaš, mislim da to ali... nije fair ili nešto Mislim, što da ne, mislim, legalno je, zašto da ne Neko to ne voli da koristi, neko to Ali mislim, potpuno okej, okay. mislim Ne, apsolutno sve što nije varanje jeste. i laganje je u redu. Ne, apsolutno da, ali kažem kad ova dvojica to napre, to ne izgleda tolko naopako. Publik uzme šest servisa ispod ruke u jednom gemu. Da. I to ne ispadne bez veze. A Kirios kad bi to uradio, to bi stvarno bilo onako baš. Da, da, Kirios je provocer, mislim, očigledno on je on je tako isprovocirao Cicipasa, mislim koji je leteo u tu zamku da je to neverovatno, mislim. Baš ga je on ovaj, u zamku i ali je pre, prešao sve granice kao i uvek. Jeste. Mislim, postoji Cicipas prešao sve granice, ali, ali on bar ima donekle, donekle opravdanje, jer on je bio ipak izazvan, a ovaj, je, ovaj ga izazvan. Znači, ovaj, mislim, ovaj je A dobro, i Cicipas nije mala maca. Znači, nije, nije, nije i on vrlo, to, vrlo sa da... njegovim da... u toalet i slično. Bude vrlo naopak, onako ponekad i arogantan i nadmen i tako dalje, ali dobro, to su sve specifične individue. Karakteri individuje. da bon, tako je i jednostavno, ok, samo je bitno da imaš tu neku crvenu liniju koju, koju ne prelaziš. E, šta ćemo sa onim Cizipasovim gađanjem publike i e, koliko je to slično i različito od onoga što je Nole napravio na US Open? Pa, mislim, slično je po tome što su obojica nekontrolisano uradili, ali Cicipas ipak nije pogodio čoveka, odnosno čovek ga je spaso dobrom eskivažom, jer da čovek nije eskivirao ovaj pogodila lopta u glavu i on bi završio nokautiran, a Cicipas bi završio turnir. Mislim, završio ga je ovako i onako, ali bi bio diskvalifikovan istog trenutka. Dobro, to je, uh, to je deo publike koji je konstantno provocirao Cicipasa i onda je on zbog toga zapravo odreago tako kako je odreagao. Oni su sedeli pored terena i stalno su dobacivali. Pa, ne, ne, znam da su, da su dali namero, ne mogu da kažem da, ali činjenica da onaj čovek pomerio glavu u pravom trenutku, inače da nije pomerio glavu sad bi on bio u bolici, a ovaj bi vjerojatno bio odmah diskvalifikovan, a vjerojatno bi platio mnogo veću kaznu nego ovih 10.000 dolara koliko je danas platio. Dobro, s tim da je razlika i kada povrediš službeno lice i kada povrediš nekog iz publike. Pa ja mislim da bi u ovom slučaju Cicipas bio daj pogodio čoveka i bio diskvalifikovan, kao što recimo Tim Heman bio bi, diskvalifikovan je, na Wimbledonu pre 20 godina. Čovjek iz Oxforda, gospodin, pravi onako engleski, Ajmo default sa Wimbledona i nema problema. Dakle, dakle. da, oni dakle. sa skupljačima pa ima on John incident. John je bilo iskvalifikovan i to za svađu sa sudijom. Nije napravio nikakve izdje. Ja sam se da. tog polufinala. Znači, kad je Mek odigrao fenomenalno i svi su videli, vraća se, mislim, ono, ne znam, ne mogu setim sad s kim je tačno igrao, to je 91. Ja mislim, mislim da je Edberg igrao finali, Lendl, čini mi se neko od njih dvojice. Sad nisam sasvim siguran. Ali neko 91, od tih velikih... 91. mislim da, da je Lendl ranije igrao, ajde, baš ću sada da, Moguće da, da, da is... potražim. Da. I, dobro, mislim da, da, da Edberg je Edberg igrao sigurno, pilu. ali to recimo, i da, i ovaj, i, i on je neka bila žestoka svađa sa sudijom i onda je malo on pretera, a on je posle rekao da, je, da nije znao da je promenjeno pravilo, da, je, da više nije opomena po en game, nego, nego su ga, pa bilo je neko, jedna stepenica više opomene bila nego sada. I on to naravno nije znao i zato je tako da neki put i on malo strateški se svađao, nije uvek svađao se zato što je, nije se uvek spontano svađao. Ja si video uh, Davidovića Fokinu što je dobio na meč loptu? Da. Čuo sam, nisam vidio, sam čitao negde, da. <laughs> Sjajno, pa gubi, gubi od veselog 9-7 u match side breaku. I uh, to mu je bila druga opomena, kad je izgubio taj poen, kad je otišao veselj na 9-7, lansira loptu, dobio je ono ball abuse i kao point penalty, da, da. 10-7 i gotovo, znaš, odlepio. Uh, kako ti se čini taj, taj match, taj break na 6-6? Pa, kao to sad svi slemovi uveli, kao, to je to. Kao novinar, odušeljen sam. Jer ne postoji veća noćna nora za izveštača, nego ono kad ne znaš kada će se završiti, da li će da bude ono izner mau ili tako nešto. Mislim, to je, pogotovo vi sad recimo imate rok pola sata ili 15 minuta predate izveštaj, vi ne date ni ko će da pobedi, ni da li će da se završi meč, ni da li će da se završi danas ili sutra. Mislim, to je užas za izveštača. A sad za publiku, ja verem da je ipak, da je ipak to dobro, jer mislim da jednostavno taj break donosi jednu dramu koja ipak je, koja ne može se porediti sa onim Dva gema, pa dva gema, pa dva gema, pa dva gema i tako dalje. Ali tako da... tu, tu onda, mislim, znaš kako ja možda malo i, i onako nostalgično gledam na tu priču, tu ipak treba da pokažeš veće majstorstvo kada je baš gusto. Pa dobro, ali tu... Kada trud. je dva gema, dva gema, pa dva jeste, gema. Pa jeste, ali s no, druge strane, ipak u taj breku je drama, kad dođe na 5-5, recimo. Slažem se, ali e, trenutak odlučuje, a ovde ipak moraš ti da budeš bolji u kontinuitetu tako da bi je, došao tako do tih plus je, dva gemova, jel? Je Jesne, mislim, ima i taj, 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 taj rezon takođe postoji. Ali ja više volim taj break. Odmah da pa dobro, iz, iz već iz razloga, znaš kako. Čeki, 91. si pomenuo, ali ja, tako? 91. Ja, tu ne ide. Tade je štih dobio, dobio Bekera u finalu. Ne, ne, govorimo o Australijskom Openu, ne o Vimodonu. Australijan Openu? Da, da, Mek je bio diskvalifikovan na Australijskom Openu polufinale. A da, polufinale je bilo. Ja, mi, koliko se ja sećam sad, prošlo je mnogo vremena, ali 90. 91. Ja mislim da je 91. da je Mek bio diskvalifikovan u polufinalu Australije. Sad ćemo da vidim i mene baš sada zanima. Sad si ima onako zagolicu, znaš, jer ja volim te, te kviz ezalice, znaš, koje godine, šta je bilo, kako je bilo. Ovaj, I uh, Sve... se mnogo dobro snalazi u tome, znaš. Ja verujem da, je, mislim, Mek je sigurno bio skvalifikovan, sad da li je polofinali, ja mislim da jeste, mm. i sigurno sam da je Melbourne, e sad, da li je... Ovo... Ovaj... 91. je uh, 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 Becker uzao titulu, dobio Lendl u 4 seta. Ali ima polofinale koji igra. Polofinale, sad ćemo da nađemo. Uh, Žep ceo. Uh, Ali pazi, verovatno da, mislim, naš nema dobra, tu sad šta. Ideja druga, mislim, mene sad ovo zanima čisto, znaš, iz, iz radoznalosti. Uh, pa nije, završili su meč uh, Becker i McEnroe. Becker je dobio četiri seta. Pa onda ne znam, onda sam, da je bio diskvalifikovan, ali onda sam ja nešto pobrkao. Pa ne veze, naćemo to, ćemo to da, drugi da, drugi da, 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 da dodamo još da, to onako u opis emisije kad se šta desilo i vi možete slobodno u pitanjca da ubacite ako ste našli, ako vas ne mrzi da googlate sada kada je, kada je uh, Edberg bio diskvalifikovan. Ne, McEnroe, ne. Uh, ja, izvini, McEnroe, da. Vidi, sve sam fullo danas, znači totalno mi onako fokus. Uh, rastrojen. Uh, šta ćemo sa Nadalom i, i, i uh, njegovim ponašanjem protiv uh, Sonega? Rekao si da nisi s pažnjom ispratio to. Nisam, jer sam gledao pa, uh, ovaj meč i bio paralel. Viško je definisao to. Pazi sad, uh, kaže, radim meč sa centralnog terena i radim Nadala i patim zašto ne mogu da gledam ovaj meč koji se dešava 150 metara dalje. Dakle, da mi neko da. priča da će se to desiti, apsolutno mu ne bih verovao. Ali Nadal je uh, imao tu jednu epizodu na 4-2 u trećem setu, kada je već malte ne bilo gotovo, uh, su nego insistirao da se zatvori krov i nakon toga uh, je došao do 4-4, e onda ga je nadal pozvao na mrežu, rekao mu je to što mu je rekao, naravno nije želao tome na, na kazenu da priča i uh, Tu je izgleda poremeti ozbiljno su nega, 5-4-6-4, gotov meč. Dakle, pitanje je da li bi se drugačije odvijala situacija, jer jednostavno to je tako. Ali, uh, očigledno je neko su negovo ponašanje, a znamo kada stenje da stenje, kada se protivnik priprema za udarac, a ne kada kada on sam udara loptu. E, verovatno je to ponašanje isprovociralo Nadala i e, on je zapravo e, odreagovao i to njegovo reagovanje je posledica, a ne uzrok, uzrok je kod Sonega. I sada svi osuđuju Nadala. Da li je možda trebalo tako ili ne, verovatno je trebalo to više džentlmenski da odradi. Pa Ali na, da, zašto, niko izvinio. ne priča? Znam, da. ali zašto niko ne priča su nego šta on radi? Da, tako je, tako je. Ali baš je interesantno bilo, mislim, na dalu u suštini ne pravi takve gafove. Mislim, znači da mu je prekipelo. Pa. baš mu je prekipelo. Znaš, baš zbog toga. Da, ali o, eto, po, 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 to, ali eto, čim je on tako nešto uradio, znači da mu to nije baš bilo povolje, a sad da je pretero, preterao je malo i on naš, ali opet sa druge strane, ovaj, nije, nije to toliko strašno bilo, kao što je recimo bilo na drugom meču u isto vreme. Pa dobro, da, ali znaš, šta je uzrok, šta je posledica? I, tako i, je, pa. I vrlo onako jasno mora da se definiše, e, nije krivo onaj što kaže da postoji problem, da. nego onaj što je problem tako napravio. Je, tako je. Ja, da se slaže sa tim? Jest. Znači, samo da postavimo onako redosled, da ne dođe do inverzije, jer mnogo puta u životu nam se dešava takva inverzija i onda kao, zbunjeni smo. Tako je. Zar ne? Mm -hmm. uh, dame, Dame uh, Iga Šiontek je vozi, vozila i, i igrala i nevjerojatno je odigrala tih 37 mečeva u nizu ali je i tome došao kraj i da. to protiv Alize Korne. Najduža, evo danas izgubila Korne. Jeste pa da, pa nema šta. Pa, pa najduža serija u ovom milenijumu ili u ovom veku svejedno ovaj je 37 pobeda ali mislim kad pogledaš to je sa, to je pola rekorda znači rekord je navratilo 74 pobede koliko je, koliko je, a samo znači u celom ovom milenu su najviše do pola došle koliko su navratilova i Chris Sever recimo dominirale u ono vreme kad su jer i Chris Everett isto imala neku fantastičnu seriju ne baš toliku, ali isto ali ovaj pa eto mislim meni se dopada ja mislim da da ženskom tenisu glavni glavni minus ženskog tenisa što nema velih rivalstva. jer videli smo na osnovu velike trojke ili velike četvorke koliko je bitno da ljudi mogu da se pove, da se konektuju da se povežu da, pove, da se identifikuju sa igračima koji igraju finale a ne u ženskom tenisu svaki čas menjaju teniserke za koje nisi čuo uopšte i i ne čuješ više ponovo ili osvoje ili pa nestanu. Tako da mi je drago da je da se Šviontekova afirmisala, da se da je postala veliki jas i nadam se da će do da ostane i nadam se da će dobiti konkurenciju. Šteta je možda što se ješli bar ti povukli, jer bi očigledno njih dve bile strašne konkurentkinje, ali sad šta da se radi? E će... sad, vrlo, je, vrlo je škakljiva tema. Uh, prize money na slemovima je isti za dami i za muškarci. Uh, suštinski na ostalim turnirima rade za dve različite firme. Tako Jel je li tako? VTA tako i ATP. Uh, da li treba ili ne treba mada nije ni to crno belo izjednačavati prize money pa ja mislim da to je, da to nije ni moguće jer ako ako je ako je interesovanje identično što onda na ženskim turnirima ni, nije veći prize money nego nego na muškima ali ja znam jednu drugu stvar ja sam čitao jedno istraživanje pre ne znam koliko godina ne tako davno šta je šta ljudi najviše vole da gledaju znači da li više vole da gledaju recimo 16 najbolji teniserki i najbolji tenisera na istom turniru Ili samo, š, tenisere, ili samo najbolji teniseri ili samo najbolji teniserki. Najviše najviše vole da gledaju kad ima i jedni i drugi. I zato s te strane mislim da je opravdano da bude jednak prize money uh, na Grand Slamovima jer ljudi vole recimo možda ne u ovom trenutku, ali recimo ljudi vole kad recimo kad na centralnom tenisi igraju Nole, Federer, Šarapova, Serena To je spektakl, svaki meč je spektakl. Tako da, ali s druge strane, ovaj pitanje je tržišta. Znači, ne mogu teniserke da, na drugim turnirima da traže da imaju isti nagradni fond kao muškarci, kad njihova sama organizacija ne može da obezbedi isti nagradni fond, jer jednostavno interesovanje je manje. Ja se nadam da interesovanje nije manje zato što je u pitanju ženski tenis, nego jednostavno kao što smo rekli, muški tenis ima mnogo veće zvezde u ovom trenutku. Ženski tenis je imao u nekom drugom trenutku i bio je vrlo interesantan, sećate se onog su igrali Hingis, Davenport, Sesterlin, no, pa, da Bomem, da, pa znači kad je bilo sadržje to danas zadnjih 10 godina to ne postoji u ženskom tenisu i oni plaćaju ceh tome. Ako se jednog dana ponovo, a zašto ne bi napravilo tako krug 4-5 tenisarki, gde će svako finale biti interesantno, gde svi znaju ko igra finale, a ne pitaju se ko je ovo što igra finale, ja vjerujem da će to da bude opet drugačija priča. Sada ćemo da napravimo malo pauzu, pa ćemo da odemo na uh, Motorola ATP rang listu, da vidimo ko je tu onako u top 10. Na desetoj poziciji je Hubert Hurkač. Uh, Podsjetim vam posle da te pitam nešto za njega. Vojio deveti je Felix Oželji Sim, osmi Andrije Rubljov, Alcaraz je uh, sedmi, šesti Kasper Rud pao za jedno mesto, Cicipas se popeo za jedno mesto, peti je, nadal četvrti, Đoković treći, Zverev je drugi, želimo mu brzo poravak, i Medvedev je prvi sa 7.955 bodovi. Ništa se nije menjalo dok traje Grand Slam takva je situacija kakva je i uh, zapravo Novak može samo da padne s obzirom na to da neće moći da uh, računa na one bodove koje je osvojao prošle godine bez obzira i ako ih odbrani. Nola ide, ide, na sedmo mesto. Tako posle. je, tako je, to je, to je ono što je generalno problem. Da li će Hubert Hurkač biti novi George Bustle? Hmm. Samprasov po... dželat. Da, ali čije čije Pa mislim da je pa Federer prošle godine, pa, pa da. Pa sad ja se nadam da ne. Ja se nadam da ne, jer mislim da će Federer sigurno probati ovaj da da odigra još da da se neće tek tako pomiriti sa sudbinom, jer ovaj uveren sam da da jer ne bi on toliko trenirao da ne da nema tu želju. Tako da s te strane uveren sam da hoće, jer Sampras je u ono vreme već bio istrošen on je posle one, one titule 2000 ti čini mi se. Sad... Pa i Federer je već bio prošle godine istrošen. Pa jeste, ali, ali, ali povredama, ne psihički. Mislim da Federer, Sampras je bio mentalno istrošen već. Pa dobro to, da. A Federer mislim da nije mentalno istrošen još. I mislim da će sigurno probati da ovaj da odigra i ne samo Wimbledon, nego da odigra celu kompletnu sledeću sezonu i onda će da vidi kako dalje. Pa dobro, najavio je Bazel da, da bi mogao eventualno Bazel pa da, da, se desi. Pa vraća se, znači ono što je sad u planu, vraća se na Lever Cup u Londonu, što je egzibicija, što može da igra samo i dubli, ne mora da igra, pa i to. Pa dobro, i njegov je turnir, tako on da manje više on je suvlasnik. Da mora on je suvlasnik. da dođe. I vraća, igra ATP u Bazelu, što je već druga priča, jer je to rodni grad i sigurno će morati dobro da zapne, jer ne želi da se obruka, jer dok će na lever kupu moći da dozira igranje, u Bazelu neće moći da dozira igranje, a onda će sledeću godinu probati da odigra kompletno od Australije, pa će da vidi, mislim. Lepa ceremonija se desila uh, baš juče. Tako je. 100 godina centralnog terena, počelo je 1922. da se igra. Mislim, sam Wimbledon je 1877, ali na ovom terenu, koji je bio i bombardovan na kraju krajeva za vreme drugog svjetskog rata, pa obnovljen, se igra već 100 godina. I bili su, naravno, mnogi igrači od Roda Levera, Stena Smita preko, preko ostalih Billie Jean King, naravno, neizostavna, uh, ali uh, nije došao Sampras, nije došao Gassi, nije došla Štefi. Pa dobro, Štefi i Agasi vjerojatno nisu, nisu njima, bave se možda decom, jer njihov, nje mislim da sin jedan od njih igra dobro bezbol i da ima da mu predviđaju dobru karijeru. Moguće da je to pitanje, a moguće da je jednostavno ih nije interesovao. Ili ih nisu pozvali, što je pa manje verovatno. Pa pozvali su ih sigurno. Da. A recimo, recimo je to isto uloga biznisa. Recimo, Agasi redovno dolazi na Roland Garros, da je Lavaca koja je njegov sponsor, jedan od sponzora i onda prave uvek konferencije, prave razno razne dogođaje, ali na Vimodone to ne dolazi. Znači, verovatno i da kad bi neko kad bi i tu bio neki mar marketnički štos verovatno bi došao. Aleto. A što, što Sampras nije došao, šta misliš? Pa mislim da Sampras mnogo povučeniji, on je jedna od od povučenih ovih uh, velikih asova. Tako da ovaj i u ono vreme uh, sećam se uvek su bile zamerke njemu zato što nije što je dosadan. Mislim što recimo za nas koji volimo tenis nije toliko bitno, ali za marketinški stručnjake one koje vole da da veliki šampioni privlače ljude i one ljude koje ne interesuje samo tenis, nego ih interesuje mnogo više od toga, kao što je Agassi Bio Agassi je privlačio masu ljudi koje je uopšte tenis ne interesuje i onda su zamerili Samprsu na tome. Tako da jednostavno mislim da on da njega jednostavno on beži od tog hajpa, beži od od takvih stvari. Takav je bio i kao igrač, sad tek sad je tek takav. To to to. Nisi mnogo manuo za godinu, sad delo šalju GGS gledalac i Ivan Požega, McEnroe 90-te diskvalifikovao. Pa, Znate, da samo za godinu znači, dana, ta. da. Tako. A je. protiv koga? Epa, sta, nis, e pa nisu napisali ljudi. Okej, Sandro sa zamo godinu, e sad da nam je lako da se. Ušli smo u trag, <laughs> sad smo kaš da, neki. Da, nisam slagao, nisam, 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 nije mi pamet toliko posustala. To, da, to krenulo je dobro. E uh, kako se čini Alcaraz? Fenomenalno, ali na betonu Znači, znao sam da na travi neće moći da uradi mnogo i uopšte nisam ni očekivao da će da uradi. Mislim, nisam očekivao da će ga Siner onako glatko dobiti u prva dva seta kao što je bilo juče, ali me Siner je znadio, jer Siner meni je on Malkice bio previše ranije pasivan, Malkice je bio pod velikim opterećenjima je ume da bude labilan. Sećam se onog finala sa Hurkačom, čim mi se pre dve godine dal u Majamiju, kad, je, kad svi očekivali da baš on bude pao, taj, ne? mnogo je pao bio. Ali juče je odigrao baš sjajno. I on šesto iskoristi. Ne iskoristiti pet meč lopti i ostati jak je, je velika stvar. Da, bilo ih je, bilo ih je u, u, u više navrata, u, uh, u više U taj break, ono, trećeg da momen, da. U dva, u tako, u, u, u više navrata, ne, nije samo, mislim da je bilo u dva gema. Imao je dve u taj breaku i da. Da, momen, tako A... da ovaj, to izdržati i pobediti, to je velika stvar. Znači, on je psih, psihološki sazreo. Ali Sinir je, Sinir je dve godine mlađi, odnosno stariji, pardon, od Alkara za 19. Ne, ne, sad su, dvadesi, dvadesi sad, su u 20 i 19, sad u ovom da, trenutku. Devetnes, u ovom da, ali će Sinir napuniti ove ovaj godine pa, 21, Pa dobro, ali sad su u ovom i najmlađi su u prvih 8, čini mi se da je 29. je Rune koli Sad vi to zaboravite. Da, je isto mlad koji, da, koji dolazi. On je kao bakrevi. Alcaraz. I on je, on je mlađi od Sinera, ali je stariji od Alcaraz. Da, ali tenis definitivno ali, ima onako ozbiljnu priču. Da, ali Alcaraz će biti strašan na betonu a i strašan i na šljaci. Ja mislim da se malo uplašio na Roland Garrosu. Jednostavno, pritisak je veliki. Kao što se i Hurkač uplašio, jer je došao prvi put na Wimbledon kao favoriti Senke i odmah je posustao. od uh, 2011. Od 2011. Šampioni Halea a da nisu Federer. Da, da. Su ima. svi redovno gubili prvom kolu, da. u prvom kolu, u prvom kolu Wimbledona. Da. Ne znam, od kol Melcera, evo sada Hurkač, da, nekako... Kvins je bolja, bolja <laughs> odskočna rampa je Kvins. Kad će Fiće da osvoji turnir? A pa jedno, Sad kad si rekao Queens, moram da, te pitati. Pa nadamo se jednog dana, jer jedno mi je rekao da je stvarno sramota da ja još nisam u svojoj turniri, stvarno jeste, mislim, on stvarno ima kvalitet, on stvarno ima, ali s druge strane, i to je realno, on je uvek, nikad nije bio favorit u finalu, znači ne može čovjek da kaže da je on izgubio zato što se uplašio, kao što je recimo Ožeu se dešavalo. Ože je izgubio finala, mislim, nekako je neverovatno izgubio. Znači, Filip je imao dva puta igrao sa Beretinijem, što je mislim Bertin je stvarno strašan igrač i stvarno Jeste. mislim te ono u Budimpešti se možda možda je tu ajde sada kažemo jer Bertin tad još nije bio tako dobar igrač, ali već bio strašan igrač. Izgubio je od Sinera al tako u Sofiji. Izgubio je čini se Šapovalova u Stokholmu. A to nisu kiksevi. Da, to nisu ni jedan nije kiks. Pa to hoćeš kažem, znači on ni jednom nije podbacio. Jednostavno ima je maler da uvek igra. Pa ima igrača koji igraju finale ATP kod je challenger. Takav im je protivnik recimo njemu se to nije desilo. I ja se nadam da će ovaj Ako bude, a s druge strane, Filip nikad nije jurio titulu. Znači, mogu on da ode na neke slabije turnire, kao što je Čena i kao što su tako neki, da je ipak konkurencija slabija, pa da, da ide samo da bi probao da osvoji titulu. Znači, jednostavno on igra rezonski. On nije takav tip. Ne, nije ne taj sam. tip, da bome. Možda će jednog dana da se predomisi, pa će probati da uzme tu titulu, <laughs> ali jednom je bilo i to. Ja mislim, da je jed, on jedan od redkih, a u jednom trenutku je bio jedini u prvi 30, znači jedan od redkih koji je bio u prvi 30 sada nije osvojio titulu u istoriji. A jedan trenutak je bio jedini u prvi 30 koji nije osvojio titulu u u ovom trenutku. Tako da stvarno je zaslužio. Da mislim, stvarno i on ima igračke kvalite da, da osvoje ATP, sigurno. To kao, kao JJ što je bila prva bez Grand Slema. Da, pa JJ je jedina u istoriji koja je postala prva, a da nije igrala finale Grand Slema. Ona je posle odigrala prvo on finale. Je sop... da, pa ostali, Voznjacki, pa je posla uzela ona u Australiji. Da, ali, ali igrala finale, ne. Ona je igrala, ja mislim, finale. A, a Jelena je, nije imala ni finale kad je, ovaj, kad je postala broj 1. Znači, Tek je posla, ne dana. Rios. Da. Jeca i Rios. Da. Pa ne, nije, ne, ne, ne. Uh, Uh, Jeca, Safina i uh, Pliškova nisu osvojili. Nisu, bili su broj jedan, nisu osvojili titula. Kažem, Jelena je jedina koja kad je bila broj jedan nije igrala ni finale. Ni finale. Nego je tek posle odigrala finale. Ne, ne, posle znam, nisam pričao za, za ženski tenis. A, da, a, njih da, četiri Rios. su ono po tome, ajde. A, Rios, kao, da, Rios, je jedini, ta priča, da. Ih pa Rios je jedini tenisar koji nije. Tako je, tako je. Na to sam konkretno mislio. Uh, još jedna stvar se desila. Uh, eto, volo bih da to prokomentarišemo, pa ćemo onda posle preći i na ove tarangliste. Uh, Serena igrala da. Harmony Tan, uh, u redu svaka čast, međutim ovo nije bilo ni blizu. Serena, ja mislim da se ona možda sprema za, za US Open, da je ovo bilo onako priprema, da vidi gde je, šta je. N ne verujem da će tek tako da odustane. Pa ja isto ne verujem, ali mislim da je malo ipak neozbiljno bilo. Mislim, trebalo je bar ta izbor da odigra u singlu koja već igrala u dublu. Jer mislim, očigledno pa je bilo tu da je Pa ne, odustala je, uh, Žaber je odustala, nije ona. Pa dobro, ali ajde, pa, je par je odustao, ali, ne, od, od usko, ali da, ne pa. krivicom, to hoću da ja kažem. Jer videlo se, mislim, videlo se po izboru udaraca da nije u formi. Znači, igrala neke, mislim, bezvesne poteze. Znači, igrala je neke drop shotove kad im nije bilo vremen. Mislim, neke stvari koje, po kojome se tačno vidi da, da, fali, da fali, mnogo mečeva fali u njenom reketu i, znači, trebalo je odigrati bar jedan turnir. Ako je mogla da igra Wimbledon, mogla da igra izbor koji je nedje dana ranije. Mislim, bolje je da je igrala nego da nije igrala. Dublo očigledno nije mogla da zameni. Ali ja, ono što sam čitio, ja verujem da će ona igrati u avgustu Cincinnati, verovatno i Kanadu, ili bar jedan od ta dva, jer je shvatila da, mislim, da je ovo gubljenje vremena. Ako ona dođe nepripremljena, to je gubljenje vremena. Bolje da ne dođe. Pa neće, znači, neće tek tako da se skloni sa terena. Pa terenu. normalno, mislim, normalno. I evo i ta, ta nije baš nešto blistala posle toga. Znači, očigledno je pobedila, ne zato što je ona dobra, pa nego što je se serena da Serena bila izgubila, loša. Pa da. da. Znači, pobedila je zato što je Serena bila loša, ne zato što je ona fenomenalna. S tim da je Harmonitan time, ona je van sto rangirana, ona je sada spektakl, Kako došla do, ne. do druge nedelje Wimbledona. Pa dakle, respekt, kapa dole. Do Međutim, meni se drugi, uh, drugi gest uh, Harmonitan nije dopao. Ona je, naravno, zbog prioriteta singla, ustala od dubla protiv, odnosno trebalo je sa Korpaš da igra. Tako je. Dakle, nisu sada one toliko situirane i mirne da mogu tek tako lako da odustanu od prize manija. I ti kažeš, ok, ja sada sam sebi svoje namestio, baš me briga, ja ću sada se fokusirati na single, a ti, sorry, izvini, neki drugi put. Možda malo i nije ok. E, mnogi ljudi kažu da je tenis jedan od najsebičnijih sportova u koji postoji, jer jednostavno sve mora da bude ovaj, oko, usređeno na pojedinca jednostavno ona u tom trenutku verovatno možda je nešto i bolilo mi to ne znamo ali ona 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 je po tom principu gledala samo svoju karijeru i ona je verovatno videla aha ja sad nemam šansu da napravim nešto pa kao što je Kirio se povukao iz Dubla sa kokinakisem pa dobro ali nije kokinakis ugrožen finansijski nije pa dobro. Kyrjose, ali voću, ali voću, a ove dve vrlo da, jako lepo da bi došle taj prize man kako da ne pa mislim dubl pogotovo na Vimodron uopšte nije malo ali kažem jednostavno od, s, ja ne kažem to tu ne kažem to kao manu nego jednostavno kao tako, tako je i gotovo, ne može drugačije. Znači, od kako neki klinac postane veliki talent, ceo, prvo se cela porodica okreće oko njega. Znači, sve mora da bude upravljeno prema njemu, a kasnije organizacije, pa čak neki put i država ili već kako to ide. Mislim, tako da, ovaj, zato kažu, tenis je mnogo sebičan sport, ali jednostavno ne uvek namerno, ali takav je. Ne može se uspeti ako se čovek previše ovaj, rasplinjava na mnoge stvari. Kao, kao, Viško i Boće što su pisali pismo o tadašnjem premijeru da država stani iza noleta pre 20 kusur godina. <laughs> ono, sećaš se te, te epizode. Uh, no, dobro, sada ćemo pogledati VTA rangliste. Tako da, na Motorola veteran listi Garbinje Mugurusa zauzima desetu poziciju. Deveta je Jessica Pegula, pa Daniel Collins, Karolina Pliškova je osma, sedma je uh, odnosno sedma je Pliškova, šesta je Sabalenka, Lenka, peta je Marija Sakari, Paula Abadosa četvrta, Kontavit treća, Onžaber druga i Iga Šiontek dominantno drži prvu poziciju. Onžaber ako ovako nastavi Biće vrlo interesantno, mada beži joj ova za, za 4000 bodova, beži, ali, ali, ali biće vrlo interesantna ta trka u nastavku sezone. Ali po, pogledajte, pešte s njih je u 4000 posle, vrlo da, su da, blizu, tako da. Da, da, to je. I šu zato se je pobegla užasno mnogo. Smenjuju se za po plus jedan, minus da, jedan. Da, svaki onako, turi je promenu. Samo idu, tako je, tako je. Uh, već si pričao o tome šta je generalno problem sa, sa ženskim tenisom i uh, možda bi, eto, baš sad zbog Švijontek i Žaber pre svega nešto i moglo da se promeni. Pa dobro, ali Žaber ništa još nije svojela Grenslem. Znači, dok se nose Grenslem, nema tu. Mislim, šteta recimo što Mugurusa nije u nekom prvom planu je osvojila ili Igaros je Vimodno bila prva na svetu, a nema je već godinama. Halep je bila povređena, traća se. Znači, znači recimo, tu bi mogla da se napravi tako, Kerber već prolazi karijera. Ali to su igračice koje osvojile po dva, tri i one bi bile osaka koja je nestala potpuno. Znači, znači, bilo je tu imena koje bi mogli da naprave, ali jednostavno prebrzo nestanu iz raznih razloga. Evo, Saki, od kako je imala onaj incident sa novinarima, svojom krivicom, Nje više nema, godinu dana je prošla od onog Roland Garrosa, ona skoro ništa ni, mislim, nije ni osvojila. Pita je da li, da li je nešto igrala uopšte. Pa dobro, da, ali to je sada već opet neka druga tema dakle. i, i propaganda i politikanstvo i već smo govorili o tome i mislim da se mnogo uplela u neke stvari sa Jest. kojima nije znala nikako da se izbori u, u krajnjoj da je sve to mnogo uticalo na, na njen tenis ne, i kažem, generalno na nastupaja. Ženski tenis ima neki potencijal, ali jednostavno iz raznih razloga on nije iskorišćen kako treba. Tako je. Ne, ne krivit sam uvijek WT tura, jednostavno neki put tako stvari dese, ali evo recimo Osaka je sama sebi gurnula u drugi plan, na primjer. Tako je. E, pričamo o tom fenomenu centralnog terena Vimludonskog, mada svaki put kad izlaziš na teren da igraš meč, pa taman to bilo i negde na parkingu, lep ti reći su u stomaku i da, razmišljaš šta ćeš da i kako ćeš. E, sa Ivaniševićem sam razgovarao pre nekoliko godina, čini mi se da li je Cincinnati neki bio, Uh, kaže, ja ga sad pritam protiv raftera, kaže, izlaziš sad na centralni teren, finale je, šta se dešava, tri puta si kiksnu u finalu, došli si kao wild card, onako, nijotkuda. Uh, šta, šta, šta se desi, uh, o čemu razmišljaš, uh, kada pustiš eventualno ruku, jer ruka je stegnuta, sigurno u prvih nekoliko gemova, kaže, ma ko razmišlja o ruci, kaže, ja kad sam trebao da izađem na centralni teren, meni od, od struka na dole ništa nisam osjećao, ni noge. Tako da onako mnogo je nezgodno koliko god da da su oni iskusni i da sve znaju kontrolisati emocije u tim momentima je da, mnogo ali, nezgodno. Ali ali Ivanišić, to mi je pričao sarević jednom uh, kad je razgovarao sa Ivanišićem i kad mu je Ivanišić rekao kad osetiš da se uplašio, Ivanišiću koristi jedan drugi termin, ali nećemo da ga kažemo. Uradi odmah to čega si se uplašio. Znači ako se se uplašio drugog servisa, zabi ga odmah da bi odmah rasterao strah. Jer ako pustiš da strah gospodari tobom, Pa znaš kako kažu u gimnastici, ako padneš na bilo kojoj vežbi ili na bilo kojoj spravi, u roku 10 sekundi moraš da ponoviš tako, to da isto. Tako da razbiješ strah. Tako da razbiješ strah jer ako to ne uradiš, gotovo. Tako da ja verujem da i oni to tako imaju već. Nauči, pa dovoljno su iskusni. Mislim, ne može se doći do vrha da se ne nauče mnoge lekcije ovaj, svih tih godina. Imaju, imaju te sisteme. Daj neko je, neke anegdote ovo ovaj, sa, sa Grand Slamova. Ajde. Sad je Wimbledon aktivan, pričaju o Pa, ja ovo moram da mislim ali ovaj, Pa ne znam, stvarno, ovaj, koje sad anegdote. Ništa, ajde, dok smišljaš, dok smišljaš, krenut ćemo. Pa dobro, da, u stvari ovo sam i hteo da, da iskoristim zapravo kao uvod, da te onako malo i predstavimo. Viško je rekao, ja, baš mi žao što Voja uh, je sada tu, a ja neću biti tu, ali sad smo onako probili led, što se kaže, tako da će Voja biti gost u našim podcastima, apsolutno, i, i, i bukvalno je teniska enciklopedija, može svašta nešto da se nauči i ovo je samo početak, čini mi se, onako jednog lepog serijala u nekom momentu. Hvala. Imaći vremena da smisliš šta, šta, ti sve pada na pamet. E sad, pošto smo preskočili prošlu emisiju, ja sam sklonio ove papire ispod, jer čovjek iza kamere me stalno kritikuje, ne sme belo, pa to je zbog svetla, zbog kamere, zbog kontrasta i tako dalje, da, da ne ulazim ja sad u te tehničke detalje, pa sam ja odšnapao pitanja od prošle uh, nedelje, koja u principu su onako prilično aktualna. Sad ću ja mi palam da ne zaboravim. E, e znači, to mi je pričao a mogu da kažem što da ne. Kiza Grbović, naš čuveni ovaj kondicioni trener. Neće se naljuti na mene sigurno što ne ispričamo. Mislim, i nije, nije ništa strašno. Dakle, Kiza jednom, neće pomenjati neka druga imena, ali Kiza se jednom, dok je Marat Safin igrao, šetao sa devojkom jednog drugog tenisera koja je bila izuzetno lepa. E sad svi znamo da je Safin bio poznat kao Don Juan teniski. I Safin ide iz drugog pravca i sa dve lepotice. Međutim, ova sa Kizom je lepša i kaže njemu Safin, coach, možda zamena? <laughs> ne, možda change. Možda change. Malo ruski, malo engleski. Dobar, to... dobar. Safin, političar sad u dumi. Je, malo ako, engleski, te... malo ruski. Čisto da ove ne, ne razumeju baš Safin. E, ali to je, to je onako autentični predstavnik uh, uh, teniskog, teniske rock zvezde zapravo. Da, Safin je. Pa Safin Ne vola je... život. Ko Beno da... Aper sada, znaš, onako baš ali, je... Ali, ali Aper nije uspešan. Ovo je bio uspešan. Da. To je velika razlika. Apsolutno. Jer ovaj, ja mislim da je Safin bio uh, kako da kažem, opredeljen maksimalnom treniranju, kao recimo velika trojka danas, ili velika četvorka, jer Mari bi bio deo ovoga da se nije povredio, verovatno još uvek. On bi bio isto to. Ja nikad neću zaboraviti meč koji su oni Federer igrali, ja mislim, 2000, pete polufinale Australije, kad je, kad je uh, Safin spasao meč loptu, dobio Federer u polufinale i posle ubio Hewita u finalu. Znači, taj, taj nivo tenisa, to je neverovatno. Znači, Federer igrao na maksimumu i ovaj ga je dobio, spasao meč loptu. Znači, neverovatno koliko je to bio. Znači, to je bio Safin koji je dve godine ranije izgubio Tomasa Johanssona na finalu jer je bio sa manekinkama i mislio da lako će je dobio. Znači, jednostavno, on je takav tip bio bio je neverovatno harizmatičan, ali je platio ceh jer nije toliko uspešan bio koliko je mogao da bude. Jer, recimo, on je tuko sam prasa u finalu US Opena, Što isto možda nije lako. Znači, on je imao velike pobede. Neverovatne pobede imao, ali je, nije, ali je bio ipak kratko daha. E, sada mi je pala jedna druga stvar na pamet. Šta bi se desilo Kiriosu e, da isto skine gaće kao Safin, odnosno Shorts? <laughs> da. na, na, je na Lenglenu bilo? Da? na nekom, ne mogu ga setiti. A znam da tu priču, mislim, nisam gledao, ali znam da je bilo. Mislim, da je jednostavno poludeo i Samo ali Sašin šarsa. je Sati ne ume to sa stilom da pa, Kirios ne ume pa to, ne to ume ništa sa stilom pa, Dunadi. da uradi. Znači, Kirios je jedan primitivac, a ovo je bio ipak, ovo je šarmen, ovo je primitivac. Tako da i kad rade iste stvari, potpuno je drugačiji efekt. Jo, ja moram sad da ispričam što si jedan po redakciji, pošto ajde sada hajpi oko Kiriosa, oko ovoga, onoga, znaš, kaže, ma šta, ovaj, nek ide prodaje krofne na, na plaži u Pevko Hori, loko, mades, loko, mades, znaš, kaže, šta, šta igra tenis, pe, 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 ali, otprilike mislim, motku znam, to je, eto, ta mantra i... Šta, da. neka, neka se malo uh, uh, uh usmera, otko znam, ako može da se usmeri, nemam pojem. Nešto su računali, on je platio oko 900.000 dolara do sada na kazne. Mislim, stvar. Pa da nema, ne bi platio. Pa jeste, i to je tačno. I to je, ta, pa, i to je tačno. Znaš, ali ali smo sad opet došli do drugog je... paradoksa. Je, ja imam pare, ja mogu da radim sve šta god pa... mi se hoće. Znaš, i sad je to, pazi, to je uzor, deci. Uh, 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 to uh, socijalno neprihvatljivo yes. ponašanje postaje uzor i postaje normalno jer eto ti imaš novca. Mislim potpuno je sve okrenuto na opačke. Slažeš se? Tako je. Ajmo sa pitanjcima. Uh, Andrija Nićević, uh, pozdrav, pitanje imam jedno, kako uh, uspeva da Ozmo ide na sve Grand Slamove, uvek je ima neku vezu ili šta? pa dobro, Ozmo to zarađuje, dobro, mislim da služuje, jer on jednostavno ovaj, dobro, dobro radi i ovaj i očigledno se i sport klubu isplati da ga šalje. Znači, sasvim, sasvim, sve okej. Dobar je, okay. dobar je, dobar, dobar je, Ozmo, ja uh, ima vezu, dakle, vrlo Klima. jednostavno, da. Uh, Pavle Dejanović, šta mislite koliko su šanse da Novak zaigra na završnom Mastersu ako se uzme obzir da na Wimbledonu nema boda i da možda neće nastupati na US Openu? Pa, ako ne bude igrao na US Openu, šanse su kritične. Tako. Mada, mislim, ako Nole osvoji, recimo, ne, nije samo problem US Openu, problem su što neće moći igrati na, ni dva ma američka Mastersa. Znači, to je već mnogo poena. Praktično njemu ostaje samo Pariz, Šangaj ako bude igran. Ja verujem da hoće, ali nisam sasvim siguran. Pa najava je kao da, bu, da, da hoće, ali sad opet vidiš 17. pik 18. talasa, čuda da, ovo ono naš da, kozmiš živu. Tako da ovaj, sve zavisi šta će posle biti. Tako da, ovaj, kad bi, ako, ako u Americi bude moglo se onda će ko šale to da uradi. Ali, jer oni sa ovih 5-6 turnira što igrao, oni 10. Valjda, ili 11. Znači vrlo je blizu. Os, os, pa ostana. u resu je, da, ok, skroz. Da, tako tako da, da, nije... ovaj, za čas bi on to uradio samo ako budu Amerikanci promenili svoju politiku. Uh, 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 Leon Stanić, pozdrav studiju. Imam jedno kontroverzno pitanje uh, i shvatam ako ćete ga preskočiti. Nećemo ga preskočiti zato što je vrlo aktuelno, uh, a siguran sam da Voja zna ko je osoba o kojoj pričaš, znate li ko je Rene Richards i možete li nam reći nešto više o transgenderima u tenisu koji su prisutni tu još od 70. Pa dobro, Rene Richards je bio teniser, pa, bio, pa je bila, da, teniserka. Da, da. Da, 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 Sad, da li je bio ili bila to? Bila je u stvari teniser, pa je postala teniserka. Tako da ona je igrala tamo nekim ranim 70-im pre nego što sam ja počeo da pijem, ja nju nikad nisam vidio život. tako da ovaj, po tome znam da je recimo to su bile 70. -te. A sredina 70. i to žila se svi osopeno nešto. Ona je da? bila fenomen, eto, na te vrste, ali ona nikad nije bilo neki ekstra igrač. Mislim, da, da nije uradila to što uradila i da nije uradila to što uradila, niko za nju ne bi znao. Ko što je recimo, niko ne bi setio se Bobija Riksa da nije bilo onoga čuvanog meča polova. Znači, to su jednostavno stvari da, one, koje, one, one. da bome, koje izbace ljude u orbitu, zahvaljujući nekim fenomenološkim razlozima, ne samo igri. Uh, pa pazi, sada priča ljudi i, i o sestrama Williams. Oni su rođeni kao žene, nastupaju u, u ženskom tenisu, tu nema ništa sporno. Meni je to sve skroz okej. Okay, da, da, da. Zato Ovo što, što mislim, poloče se neke paralele, samo bih volio da tu onako se, mislim, stavimo serena tačku. Serena jeste građana neverovatno. Mislim, kad stanete pored Serena, vi se zaprepastite kako, koliko ona snažna. Ali mislim da ne postoji njih. Mislim, jednostavno, ona je fenomen, tako je, tako je rođena i fizički izgleda i gotovo. <laughs> sad, vidi, počela neka priča, ne znam da li si ispratio. Viško i ja smo razgovarali o tome da li bismo mogli da se takmičimo sa prvih 100 teniserki na svetu. Gde sam ja onako vrlo, a, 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 zapravo i sa nekim ranim iskustvom rekao da bih mogao da igram. Samo sad se raspadam generalno, ali objektivno je da, da odigram. Igro sam ranije i onda su krenuli onako da me o, <laughs> da me da me prozivaju i sad kaže ovako uh, Dino Sarevo mi meni je interesantno da ja će pročitati Misaki do i Japanka na 100. mestu VTA liste visoka 159 u zadnjih 10 mečeva pobedila je samo jedan mislim da bi imala šanse protiv Govedarice <laughs> Ja sam jednom negde čitao da je procena da bi ovaj vrhunska teniserka mogla da se nosi sa 700 teniserom na svetu ali sad sam zaboravio to vrhunska da li je to prva, druga, peta, prvi deset, prvi dvajest ili na, do kog nivoa to ide. Ali otprilike to sam negde čitao nekom, još davno negde na nekom magazinu. E sad kažem, ali sam zaboravio šta to znači vrhunska, koja je definicija vrhunski, jer mislim, da li je to prvi 50, prvi 20... A dobro, biti dvajest? u prvih 100 je već samo pa po jest, sebi velika jest, stvar. Da bi otprilike 700 tenisar mogo da i parira. Eto, otprilike to je. Uh, Radenko Pavlović, veliki pozdrav drugari, da li mislite da je na Novaka negativno uticao raskit sa Vajdom? Vajda je očigledno htio da nastavi trenersku karijeru, verovatno mu je nešto zasmetalo u saradnji sa Novakom, pa je došlo do prekida. Ha, ha, ha. Pa se poruka meni da kaže ono što misli bez da uviju oblande ponekad. Pa ne mogu da ne uvijem oblande, moram. A šta misliš o, o ovome sa Vajdom? Pa mislim da mu to da Novaku to nije škodilo. Mislim Novaku ako mu je nešto škodilo, škodilo mu je ta pauza i on ali on je već to prevazišao. On je mislim sve što se dešavalo u zadnjih pola kažemo pola godine potpuno sportski logično. Znači Nole imao preveliku pauzu, trebalo mu je vremena da to nadoknadi. Videli smo kako je išlo postepeno Beograd, Madrid, već u Rimu je došao na svoje. Ok, Roland Garros je malo nadali bio u tom trenutku više u formi, u boljoj formi, prejak. Evo sad igra fenomenalno, tako da to potpuno logi, sportski logično, jednostavno posle duge pauze trebaju ga mečevi. Nole recimo, onaj da je izgubio onaj meč protiv Đere, a mislim da bi mu to ovaj da bi ga to više usporilo jer onda Beogradu, bi Beogradu, fali da. mečevi. Eto uspeo da preokrene taj uspeo protiv Miše da preokrene sledeće rundi i ovaj i posle toga je. Pa dobro i Srbljovim je odigrao da se dobro finale. Centrećih seta da bom. Da, znači da, pre dva seta su bilo fenomen, treba, ali falila su pluća. Da, ali kažem to nema veze sa Vajdom. Pa falilo je, znači nije igrao, falile su noge, nije igrao. Pa da, pa to. Ali to nema veze sa Vajdom i mislim da se Goran pokazuje kao sasvim dobar trener, mislim. Uh, pa bila je sada priča na, na Wimbledonu, ovaj, kada Nole, mislim da je čak i Ozma radio intervju, kaže gore, ma to ti je dobro, to ti je u redu, ali Nole ko ne, ne, pa mora to još bolje, još... ok, ali funkcioniše dobro, dobra je no, energija, da dobra je, je generalna priča. Uh, Božidar Prgonjić, pozdrav <laughs> meni, ljubitelju Dublova. Pa ja sam volim dublove, kakve su šanse Ćačiću da proigra sa novim partnerom ove godine? Pa ja ne znam da li ste on definitivno završio sa Sarajevom. Ja sam ih sa video zajedno sada tamo, oni Tomas su zajedno Ducija gledali. Ja mislim da samo možda neka nova energija malo fali Možda ono. to, a možda jednostavno su tražili da bome. Znaci jednostavno, ovaj ne znam stvarno, nisam nisam video Nikolu tako da ne znam šta se tačno desilo, ali videćemo. Da li je Baba Sori sad stalni Ćačićev partner ili je to jednostavno iz nekog razloga dogovoreno samo za ovaj turnir, vidjet ćemo na sledećem turnirima. Pa dobro, da, i Čačko je imao lepu vest, sad je pre, pa relativno skoro je postao tata. Da. Tako, Tako da, da, eto, onako, lepa, lepa stvar se dogodila, naravno. Uh, Aleksandar M, uh, pod jedan, u, uh, ovo je zanimljivo, imate zadatak da se stavite ulogu turističkog vodiča. Koji teniski turnir biste preporučili za prvo putovanje na takav događaj van balkanskih okvira? Uzmite u obzir vreme odigravanja, kvalite turnira i pristupačnost troškova za naše uslove. Pa mnogo si uslova naveo. Mislim da, da ćemo morati da onako malo redukujemo. Šta bi ti, gde pa, pazzi, bi, gde ja sam, bi, da bi, ja Pa ljudima Ja sam na preporučio. prvi Roland Garros došao autostopom prema tome, mislim, uvek postoji rešenje. <laughs> Tako je, bravo. bravo. Znači, preporučuješ Roland Garros? Za mene Roland Garros, be, bez premca. Kad je, mislim, i Vimodon je fenomenal, slažem se, ali, ali na Vimodon ne možeš autostopom jer postoji kanal. <laughs> ne možeš da klivaš. Tako da, pliraš, da ne možeš džabe da se dođe. Kanu neki da veslaš. <laughs> Mora broš. se plati trajekt. <laughs> to, to, to. A manje turnire? Pa ne znam, sad od manjih turnira puno sam puta bio, ja volim Dubaj recimo, bio sam god, deset godina sam bio gost u Dubaju i volim, volim dopada, mi se, dopada mi se što je odmah pored terena je bazen, hotel je odmah, znači bukvalno izađete iz hotela i, i na, u klubu ste, znači sve je blizu, nema da se putuje, nema, mislim jednostavno sve je na jednom mestu i s te strane mi stvarno mi se mnogo dopada, to je serija 500 vrhunskih kvalitet, uvek je strašno dobar kvalitet tenisera, to su Nole i Federer česti gosti, Nadal malo ređe, u stvari on nije bio odavno, baš nije odavno. Tako. E recimo, tu mogu da vam kažem jednu stvar isto. Pričali su mi pošto znam dobro ljude koji neki ljude koji više duše i ne rade od Ande, koji su radili u marketingu najvećeg novine u Dubaju, koja je opet deo marketinga turnira. Recimo, uh, Nole i Federer dobijaju 2 miliona dolara da bi igrali u Dubaju, plus Burj. Znači, to je onaj jedini hotel sa sedam zredica, gde imaju smeštaj, ali nadal traži 3 miliona. Ali nadal uh, ne traži 3 miliona što je to što misli da više vredi. Nego jednostavno, on ne voli da igra u tim uslovima kao je nudi Dubaj i jednostavno, ako već hoće da igra, onda bar nek mu plate. Tako a, da, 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 vredi, on, da, a da ovi s druge dolazi. strane neće da mu daju više, milion dolara više nego Đoković i Federer, jer bi automatski poremetili celu priču. Pa dobro, da, da i ovi ovaj bi rekli, ok, a šta normal. smo tu mi? Pa normalno. Apsolutno. A dobro, nije še i baš problem. Pa nije, za, za ali dola, na, ono, na. pa nije, ali jednostavno, na <laughs> vratno princip ili, mislim... Da, ko, ko zna šta je. A, pa, znaš kako, van balkanskih okvira, ako hoćeš na žurku neku da ideš onako dobro i da se da. provedeš, ali ne, rekao je van balkanskih, onda je baštad. Da. Onda je, evo, baštad skreće sad baš posle Wimbledona. Tako da, e, Newport ne odustaje od trave nikako, pa, ti posle pa, pa Wimbledona, ne ove, on zadrže da. se oni te svoje teme i to da. je okej. Okay. Sada kad mi padaš mi na pamet turniri posle Wimbledona, mi mišli da mi je to okej okay, potes. Pa to je tradicija njihova, mislim, to je povezano i sa ovim izborom za, za kuću slave, tako da jednostavno... Ovaj, mislim, u krajnjoj lini tu ne dolazi neki vrhunski kvalitet, tu dolaze ovi travaši. John, John ko, da bome, da bome, ti travaši koji jednostavno ne žele da se prebace u šljaku koja je jedina, ali veliki jasovi tu ne dolaze. Tako da to je jednostavno neki traj... I lep je stadion, bar ono što, sam, ono što se vidi kad biraju Hosla, je baš je onako stari stadion, lep je, nakićen je, tako da... Ovaj, Da. Zimonjić je recimo često išao tamo posle, jer tu je cut off, znači više mesta ima za slabije igrače, mogu da, da se provuku už za razliku od nekih drugih turnira. Da se razumemo, nisu ni izneni Zimonji slabiji, ali, ali, mogu, ali vole su travu, Kasnim... Jednostavno vole travu da. i odgovara im to. Tako je. Uh, pa ništa, imaš ovo, još ove evropske masterse, to je stvarno ono, ok, pogledati, jer jer se dešavaju u fenomenalnim gradovima, tako da, tako mislim, ako odeš u Cincinnati, tamo možeš da vidiš Cincinnati, ali turnir je 40 km dalje, na autoputu, pored autoputa su tereni, kompleks, sve to izgleda fenomenalno, ali je predgrađe, dakle, nije sad kao neka turistička destinacija, wow, ne znam, kakva, na primjer. Pa i, Mopra, i Madrid, ali... recimo, Madrid isto, totalno negde van centar pa, grada. Pa daleko je, da, ali da. ajde metro... I recimo, u... meni se nije dopao, jen, es, kako se vama dopao, tebi dopala? Na, Nadam Premoderno, ne, ne. Nije meni mi se je, kaha mahika ništa dopala. Da, nisam fasciniran, jeste super, sve to onako našminkano i sve to je fenomenalno. mada fucnulo se u odnosu na neke prethodne godine Cirijek i čini mi se to mnogo bolje drža no, nego MG. Uh, sama, sam kompleks, ali nema mi tu patinu. Meni, meni teniski turnir mora da ima patinu. Aha, tako je, tako je. I recimo ono što mi se ne dopada, što centralni teren je ok, ono ostalo kod da igraš u šupi, ono, teren broj 2, teren broj 3, mislim, totalno, naj, najprostije moguće, znači bukvalno se štedalo na svemu, kad su u pitanju sem centralni terena, a centralni teren ima one VIP lože do pola, jer je sve opet normalno biznis tako i onda sedneš i onda te pukne sunce u onim metalnim da. boksovima i onda je baš Jestem, mislim nezgodno da. je ja. tako da ali ajde Madrid mada ima ta jedna linija koja stvarno ide do centra i relativno brzo se stigne i može da se pogleda i grad zato sam preporučio ali ne znam Rim je Rim ima priču fenomenalno Zaista, i lepe kompleksu, jednom je nivou, to što ti kažeš, nema da se penješ, spuštaš, ideš levo, desno, ono, jedan Jednom, jedan nivo, dugačak je kompleks, ima nekih 600 metara od, od ajde ulaza, pa centralni stadion, pa tamo onaj grand stand, i u tom je olimpijskom kompleksu, ima i futbalski stadion, ima i bazeni, ima svašta nešto interesantno, atletski stadion, onako, dobro je, dobro je, dobro je što se. Marko Dobrilović, da li mislite na ovako, trebaš neko od trenera u timu. To je samo govoran što se tiče tenisa. Čini mi se da Rafa ima mnogo jači tim oko sebe. Tu su Lopez, Rođ, Moja, brutalno. Pa ja mislim da mu ne treba. Prvo, mislim da Nole uh, smanjuje broj turnira, znači on više ne igra kao ranije, on smanjuje. Drugo, on ima stvarno odličnu kombinaciju sa Goranom, odlično se razumeju, sličan mentalitet, isti jezik, sličan jezik. Znači, što bi menjao? Mislim, što bi sad uvodio u priču nekoga? sa kojima se možda ne bi tako dobro sporazumevao, znači riziko bi, a s druge strane stvarno ne vidim potrebu, jer, go, jer Goran može, ima vreme, mislim, na raspolaganju je stalno, tako da ovaj, tako da mislim da ne treba, a pogotovo što u ovom, mislim, Novaku ide. Znači to što on sada možda ne igra najbolje, to je, postoji razlog za to. Znači on ne igra, naj, on nije možda, nije osvojao godinu nijan Grand Slam, jer postoje razlozi zašto, znači? jedan nije igrao, na drugom nije bio u top formi, ovaj sad može da osvoje, na ovaj US možda neće igrati, ali to nisu teniski razlozi, Znači, što bi onda menio trenera? Recimo, on kad je dobao Bekira, postojali su teniski razlozi. On je gubio mečeve, dobijene mečeve na neki način. Dobio, recimo, izgubio od Marije ono finale Wimbledona, finale US Opena, gde je trebao 13, dobiti. 13. je tako? Da, bome. I izgubio od Federa, čini mi se ono polufinale isto Wimbledona, kad je isto trebao, čini mi se, dobije. Sad, malo ne, I Vavrinke posle finale Roland da, Rosa, ono, ali to je tu, kasnije, je, tu je, već bio, to je, to je, je 16. To je kasnije. E, ali er, ne leci, koje 15, godine? 15, 15, 15, 15 15. da. Znači i on je, i njemu je trebao neko ko će mu pomoći u tom mentalnom aspektu je i za Brojbekira je pokazao se kao pun pogodak. Ali ovaj mislim sad ne vidim razloga zašto bi menjao Ivanišića kad se ide, okej. Okay. Uh, klipator 3. Uh, pozdrav, da li mislite da je dobro što je Novak na otpor? protiv Kvona i osetio kako izgleda izgubiti set. Sigurno, sigurno. Mislim, pa i Novakova biografija i ne samo njegove je pokazala da je dobro imati ovaj teže mečeve i nole kad god imamo. Mislim, to je zamka normalno. Ako imate težak meč i ako ne pobedite, to nije dobro. Ali ako pobedite, jer, jer čini mi se da je bolje nego imati laku šetnju u svim bolje jedan meč rizikovati, ima, mislim ne namerno, niko tu namerno ne rizikuje. Bilo je ona priča kao na, nole namerno gubi prvi set, mislim, to, to, to se ne dešava. Absolutno. Ali ovaj, to, evo, ne, mogu ljudi da pogledaju, mislim, kad god imamo teške mečeve, on je posle, najčešće dolazio od titule, ne uvek normalno, jer, jer zavisi od drugih igrača. I drugi igrači i treniraju i igraju dobro. Kako kaže Grunf, ako kaniš pobjediti, ne smeš izgubiti. Tako I je. to je to vrlo, Tako vrlo je. jednostavno. Tako je. Uh, Kompetitor kaže veliki pozdrav, da li Novak može da ima problema u potencijalnom finalu protiv Nadala jer je lakši žreb, verujem da će Nadal biti više testiran od noleta, ali evo Čila nije testirao Nadala, tu smo se nadali da bi možda mogli. Da. Sad ćemo da vidimo da. Kiriosa, da nešto se hvatao za rame, danas dobio je meč u pet setova, teško ali da li će moći da puca servise 220 da, ćemo, ćemo? da ćemo, ako dođe opšte do tog meča, meča da ili ako dođe posle meča sa Novakom to će biti takih provokacija ovo sa cicipa sam to će biti repriza a možda još više ma ja dobro da u... i i na i na dali noleta čeka da. Da, Onako, pa kao, mislim, i morat će se, mada mislim da mu sudije Cicipasu neće tolerisati to što su mu tolerisali sa Cicipasom, Kiriosu, znači to stalno pričanje, otezanje, što se Cicipa žalio da ono će servira ovaj priča, nešto gubi vreme, o, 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 oteže, mislim da mu sad sudije to neće tolerisati, pogotovo ne protiv Nadala i Đokovića ako dođe od tih mečeva, ali sve jedno, ali mislim da, pogotovo nole, mislim da, da on zna kako da izađe sa takvim ljudima. Viško je pričao o tome, šta misliš koliko sudije u takvim situacijama za se sebe traže lakšu odluku. Pa verovatno. Da se zaštite. Verovatno. Ali bi, mislim, pa za sudije, recimo, challenge je fenomenalna stvar. Mislim, kad, kako je nekad bilo, mislim, sad gospodski sude uvek ima popravni i gotovo. Ma dobro, da. Tako Ali, da, ovaj... znaš, jedino je u stvari Carlos Ramos onako baš odigrao kako je trebalo kad su se i Naomi igrale da. finale. Kad to je 18 je Muratoglu, kad je Muratoglu, ono, kao u Čiro, jasno, mislim je. Ali tu, recimo, Serena dosta loše postupila. Ma dobro, da. Mislim, dan. ona Naravno, se baš baš, baš je... je ovaj ono toliko loše odradila sve to, mislim. Ma da, da dobro, pričamo sada o sudijama, generalno ovaj jedino je to ajde kao neka odluka koja je takva morala da bude. Ovo ostalo sve je to što ti kažeš libi pa varijanta da. da malo to smirimo i da gurnemo po tepih i aj puj pij pike ne važi. A a a Vedran Pejč Kaže, kakva je ova ekspanzija levorukih igrača? Čini mi se da pristupujemo jednoj nada se čudno i komplikovanoj eri tenise, mnogo raskošnih talenata sa malo psihičke snage. Da li je samo do zrelosti koja dolazi kasnije ili prosto produkt savremenog vremena, nisam siguran, ne bih da, ga, da se udovim u nekoj teoriji zavere o savremenom tenisu. Pa dobro, sad malo mi je to komplikovanije. Moćni da, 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 A da, ali da, ali s druge strane, pa dobro, i ranije, mislim, ranije je bilo mnogo više levoruki, tipu. Kad su igrali konors, Mekiro. i Navratilova. Znači, u jednom trenutku tri dominantne igrače su bile i onda se je mislilo, eto, velika je prednost, a onda je došlo jedno 20 godina, su samo desnoručki vladali, tako da, ovaj, pa se onda videlo da to ipak nije presudno. Mislim, možda pomogne, ali nije presudno. Pa dobro, ima onako naš taktičkih nekih prednosti. Pa ima, ali očigledno je da Drugačija lopta dok se ne navikneš znaš u prednost da. polja gde se i bitniji po možda serviraš slaj Slažim široko se to, koji u principu je nerizičan na efikasan servis i tako dalje kad pogledaš recimo 90. sam prasi Znači, niko levoruki malce ne mogu da... Desnoruki, pa da. da. Niko nije mogu da priviri. <laughs> manje, ruki, manje da. više, da. A, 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 iako, aha, kaže Zlatan, Zlatan Hasanović, a, veliki pozdrav Zivan ako bude... Da, trebalo je, trebalo je, nešto smo i sa Bakijem pričali prošle nedelje, Bakij je otišao na more. Pa ako... Jesi ga vidio sad kad si bio na 25. maja? Nis, samo Ali da bio negde, samo i pretoga. da negde. Vidio sam ga možda pre dve, nedelje, već je bio pocrneo, tako da on je dobro pripremio odradio. A da li ono majci čarape, znaš, ono mora da... Nekako da je vozio kamio negde po Ibarskoj magistrali. A, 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 kaže, moje pitanje danas, šta mislite da li Novak može ove godine da osvoji Wimbledon bez izgubljenog seta? Ne može, to smo dobili. To je ono od prošle, da, da. od prošle nedelje. Zanimljivo je kako Novak, ne, Nije nikad uzeo Slam bez izgubljenog seta dok je Federer to radio dva puta, a Australija 2007, Wimbledon 17, a nadal čak četiri puta Roland Garros garo, da. 8, 10, 17. Tako da, pa dobro, ali kakve veze ima? Mislim, u krajnoj to instanciji je, to neće je, se to ni pamtiti. To je, je samo kao anegdota ili kao kurioziteta, ali mnogo važnija stvar koliko, ko šta osvoji koliko puta i ko koga pobedi u međusobnim susretima. i. Pa, manje više, srđan bajcer, da ste jedni od boljih tenisera na svetu i da vam svi nude sponzorske ugovore za odeću reket patike sat. Koje biste Marki izabrali? Pa, a, a iz početka? Pa šta, ništa. Odeća, šta? Da što, pa, pa, šta, šta, pa, ja bih šta lako, bi, la kojeg... ja bih kao nole. <laughs> la <cost. laughs> Dobro, reket. Pa ja sam uvijek, kad sam igrao, igrao sam sa Wilsonom, tako da ovaj, ostao bi veran. Dobro, Ej, sat, ajmo sat još da. Pa, to sad, kao mora da se uklopi nekako. Pa, kako zove onaj što Nadal koristi milionera? U ono nemam pojma, e, ne, sad čujem. Ajde da kažem e, taj. Nadal sad. Pa onda ga prodava. Da ga odmah prodava. <laughs> to to to. I kola, ajmo i kola moramo pa, dobro, i. Pa dobro, i kola neki. Jedno sam uh, baš kad sam bio na Wimbledonu i sad išao sam do svog hotela koji je bio Shepherds Bush i ovaj kako se Elscort taj taj region Od, odakle pošto sa Chelsea-evog stadiona ide shuttle ide za Wimbledon ja sam uvek neko za Southfields dole da da bo me uvek sam neko tu išo više volim idem kolima nego metrom jer sam i uh, bio sam još uvek sam ali se ne viđemo više. Steve Link, čuveni američki novinar i onda smo mi zajedno uvek išli kolima i onda smo pričali tako uvek smo uvek uvek smo čekali jedan drugi, vozili se kolima od Čaziva stadiona do Slobodana to nekih pola sata vožnje i tu se lepo ispričamo šta će da bude, šta je bilo istorija i šta ja znam. I ovaj i sad kada kad postojala je jedna ulica, svetim kako se tačno zove, koja je blizu hotela bila i ovaj radnje sa automobilima. I sad ja idem redom i kažem, vidi bebe što je dobar čoveče, Sljedeća radnja Ferrari, sljedeća radnja Lamborghini i <laughs> tako ja iz, iz radnja bolje, i rad... bolje. Da, sve bolje i bolje i odmah kupujem sljedeće. Tako da ovaj, nek bude Lamborghini. Ajde. Dobro, ja, ja ću Aston Martin. E, okay. Maš, to je ono, okay. I Fred Perry. Fred Ali fenomenal kako ide tako radnja, a pa se na mesele gradacija, onako, sve ovaj, ekskluzivnija kola od ekskluziv, Fred Perry, brand da. tekstila, A to ti si stara voda skroz, baš okay, onako. to mi je James skroz Bond, ok. Si... Mis... Da, da, da. Nešto svod, Skroz, skroz. I, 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 pa nemam pojma, ajde, reket manje više konfekcija, to bi naštelovali, samo bi ga farbali drugu boju, šta mi odgovara. A, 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 I otko znam, sad bi uzao, ne znam, neki vašeron Konstantin recimo, znaš, taj neki što sam. Totalno, da nije da, da. ovo izvikano, mada i ovo je dovoljno. Dovoljno. Biće okej. Okay. Sasvim. Misliš da, da je u redu? Dobro, može. Podržavam tvoj izbor. <laughs> to, smo, to smo rešili. Uh, kaže Smart Mobile, šta mislite kolike su šanse da novak odigra US Open i Australian Open naredne godine? Australija će da igra. Uh, došla je nova vlada pa, u Australiji. Nije skinuli još sigurno, su, ali nisu mu skinuli uh, zabranu. Oni su skinuli zabranu nevakcinisanim e, licima. Da, ruđ, ali verujem ali, da će pa ja, rešiti. Ja da, da, on sad ima ukinutu ja. vizu. Dakle, ja samo mislim da će sada diplomatski da se odradi da mu se obnovi viza pa, i onda neće biti pa. problema što se tiče vakcinalnog statusa. To je ono pa, što je normal. bitno, da. Ja se isto nadam to, mislim. Da, da će prevladati. Da za razliku od ovog januara kad pamet nije prevladala da, da, da. da će sad Da, da, će da je to generalno samo administrativni problem, da to može da se da se sanira i da tu ne bude nekih problema. US Open za sada, ne, mada javlja nam je neki gledalac Uh, uh, Ivče uh, iz Kalifornije, čovjek živi tamo i sad je putovao tamo uh, da su skinuli jedan deo mera amerikanci ali nisu sve, da, tako da možda u narednih meseci pa, dana, može 27. počinje evo ja kako se ja informišem otvorim prvu stranicu amb ambasade američke u Beogradu i piše tamo šta je neophodno da sliđu u Ameriku i dalje su uvek mora se opiči. i to stoji refresh uvek isto i... ali problem Novakov nije samo to problem Novakov je što to mora se rešiti što pre Jer šta recimo ako se za sledeće nedelje završi Wimbledon, on ga osvoji, šta on da radi? Da li da ide na odmor? Da li da se priprema na betonu posle? Šta da radi? Jer on da bi, osvo, da bi da bi igrao US Open kako treba, on mora da odigra i pripreme turnire. Znači on već mora pre avgusta da zna da može da igra, da bi odradio pripreme Kanada na betonu. Da, da, bom, da bi ušao u celu tu priču kako treba. Jer nije dovoljno da on odigra samo US Open. On mora i ove ovaj pre da odigra da bi bio top 4. Ma kore. dobro, naravno da. A, a, a Ma da vidiš a opet... sad, evo, na travi igra Grand Slam bez pripremnih turnira, ali Harlingham je odigrao sa, sa Ožilje ali... Simom i ranije mu se dešalo, pa dođe. Ali on je i rekao da njemu to da njemu adaptacija na travu ide dosta brzo i dosta lako. Ok, drugačija je priča da. i generalno dolaziš i mnogo umorniji u taj deo sezone i sve, mora mnogo pametnije da se, da se koncipira cela tema. Jer da se... kad pogledaš, znači on bi morao da zna već negde krajem jula da li igra US Open ili ne, da bi se pripremio, jer što bi trenirao bez potrebe ako ne igra. Pa da, znači imamo to... još dvadesetak dana, pa Tako da nije kolegan. samo, da. Uh, Marko Dobrilović, koliko je teško psihički novak igrati Wimbledon dok negde u mozgu ima uh, U mozgu ima da, vrlo moguće neće uh, moći da igra US Open. Da li da to tiče uošte, na Wimbledon? Na ne radiš, uopšte ne radiš kao što radiš sa ne opojenima, mislim, ono nola je dovoljno i pametan iskusan da da znaš naša treba da se ussedi, a to je što kažu ono step by step. Znači, samo prvi sledeći meč. Uh sada prelazimo i na ovu nedelju. Vojo, ispucali smo ovo od prošle pa imamo mada već smo malo o tome o tome razgovarali uh, tako da pretpostavljam da dosta toga ja se izvinjam ako ako nekoga neću pročitati ali tu su uh, pitanja postavljali Pavle Ponjavić i uh, Perko Aničić i uh, ni 8-2 kola i Božidar Prgonić ovo je ovo je uh, interesantno evo uh, Leonard uh, Euler Pozdrav, pitanje, e, koja je razlika između podloge sa starta Wimbledon i završnici istog? Tačnije razlike u odskoku lopte, brzini terena, koje podlozi to najviše sliči u završnicama? Pa beton. Znači oni počnu na travi i završi na betonu. Mislim, jer toliko se utaba, se, pogotovo osna linija koja ostane bez trave, znači to se toliko utaba da u suštini kao da je beton. E, ali koliko postaje sporija trava? Pa sigurno postane, jer... E, postaje i ravnija, Jer, je, jer odskog postaje predvidljiviji kako vreme ide. Jer brzina trave jeste u toj nepredvidljivosti. Tak, i, i skliznutom. Tom, Niskom odskog da, kuisu, da. Kad restane trave, odskog više nije tako nizak. On nije kao, možda kao na šljaci ili šta ja znam, ali nije ni nizak toliko. Tako da se menja. Pa mislim, koliko se promenila geografija te, travnog terena, odnosno na... Da ono, gde je potrušen. Sad je samo ovako, Aha. da. Ranije je bilo prema mreži Potpuno potrošena isto, Do. znači totalno Serviraš, se Serviraš, imaš ovako V ka, da. ka, ka Kamereš, krstu i tako, to je to tako, ka telini. Uh, šljaka manje više može da se drži istom tokom čitavog turnira, tako uh, da tokom turnira. Tako uh, ok, je. iskopa se onaj donji sloj se pa se to naliva, noću, sređuje se, da, to je to je u redu. Beton se troši, beton uh, se sve više i više, više kliza, posebno na slemovima gde se igra dve nedelje i postaje brži. Tako da je drugačije, drugačije radi beton, drugačije radi trava, šljaka ajde može da zadrži najduže taj neki, tu neku svoju karakteristiku sa početkom turnira. Ma šljaka se da turnira. baca, ako je pa, nema da. baca se, lakše se interveniše. Naravno i količina šljake, koliki ćeš klizati, će to svoj da slajš, staviš možda ubrzaš, usporiš teren, tako ali uglavnom stavljaju slično, znaju Plas majstori koliko šta, imaš Monte Carlo koji je sporiji, imaš Rim koji je na njivi praktično ponekad jer je i dosta rupa i neravnini i tako dalje, imaš Madrid koji je brzi zbog nadmorske visine i suvog terena i tako dalje i tako dalje, ali uh, naravno kako turnir odmiče, tako se i menjaju karakteristike igrališta. Uh, Aleš cesnak pozdrav pretpostavljam da sam dobro pročitao, jer š ima, a ovo dalje nema. Apostrof, moram da priznam da mi je gledanje Nika Kiriosa postao svojevrsni guilty pleasure. Kako lep tenis igra, oduševljen sam i koliko je samo teniski talentovan i postoje me pomalo simpatičan od one podrške Noletu. Uh, ja moram samo da kažem, nije on podržava Noleta zato što on podržava Noleta, nego ima kod nas onaj jedan uh, izraz, uh, ne le kera sela radi, nego sebe radi. Da tako da mislim da možemo to da primenimo uh, sada na Nika Kiriosa. Može да da dobije na dalu polufinalu ako i jedan i drugi stignu do da tamo? Može. Znači, ako može. mu rame bude okej. Okay. Ako bude okej, okay, normalno. Ako Danas ne, je medical jer... i... Kada on igra sledeći meč? On igra sledeći meč... Preko sto tako sreda. Tako je danas znači, igra, igra sreda. Da, on, on neće imati, on, Nole imati dva dana pauze u jednom trenutku, a Kirios i Nadal će imati samo po jedan, neće imati, jer Nole igra, mislim, utorak, pa onda u petak. Da, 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 sam, ja mislim menja, da je takav raspored, se raspored, se Menja da. raspored, jer sad je prvi put je nedelja... Nema, da si igra. Da, da si igra i onda se menja raspored. Ranije je bilo osmina u ponedeljak, pa četvrtu sredu, polu u petak, ali sad se menja, sad ima je jedan dan više. Tako da će, mislim, prva polovina da je Nole imati dva dana slobodna između četvrti i polufinala. Uh, majke mi živke, to je isto naš onako standardni gledalac i stvarno šalje onako super poruke, viceve neke, onako pokidamo se od smeha, ali evo danas nema, danas nema vica, nego pita kako se biraju linijske sudije. Je se njima uh, proverava vid ili nešto? Uh, ja sam komentarisao tog Mektića, taj meč Mektića Pavića protiv Glaspula i a, uh, Heliovare, onog fince napisao čovek kad je u drugom setu čista servis lopta pored linije karakterisana kao out pa se odme ispravio ali je pojem ponovljen a onda viš kaže da je protiv tehnologije e, LM baš sam posmatrao te suce pa mi nije jasno čemu oni služe i tako dalje tako dalje to je to dakle mnogo pomaže hokaj, ali sudije su sastavni deo tenisa linijske i nemojte nam to dirati, molim vas, ne, ne čačkite. Pa dobro, ali iz linijskih sudija se, to je način da se pripreme i glavne sudije, znači mora da budu linijski sudije. Biraju se, dakle, postoje i prijave za Wimbledon, mnogo hiljada ljudi pošalje prijave koje su naravno pod licencama ITF-a, koje sude po celom svetu, od, od Futuresa, Challengera, preko svih ostalih turnira. I onda i oni prolaze kroz kvalifikacije, dakle nisu sudije, posebno na tim većim terenima gde se igraju bitni mečevi, tek tako odabrani, oni se ocenjuju, oni imaju svoje testove godišnje, apsolutno se radi selekcija i te ljude koje vidiš koji su pa možda čak i malo godinama i tako dalje, oni su tu na Wimbledon već 30 godina sigurno i svake godine dolaze i toliko su već uh, uh, onako ispraksovani da jednostavno uh, jako redko mogu stvarno da naprave neki ozbiljni kiks. Dakle, posebno u odmaklim fazama turnira to su samo sudije koje tu zaslužuju da budu. A da. Ljudi su dešavaju se greške, nije to čini mi se ništa toliko strašno i problematično, mada mogu da naprave veliki problem, ali opet hoka je tu koji je to sreću, hoka koji hoka to sve rešava da. Euh, ima i tu nekih onako sivih zona, ali uh, bože moj, znaš, neko je sad baš u dobroj poziciji u poenu, pa fold, pa dobra, pa se ponavlja poen, a ovaj bio tamo negde u, u muškatlama, u prvom redu tribina. Da, da, Naš. jeste, jeste. Ali opet, Hoha je mnogo pomogao, mislim, kad sedim ranije, jest. kako je bilo, mislim, kad su kad igrači jednostavno, uh, sad, danas igrač ima ipak mnogo više poverenja u sudije, jer, jer vidi, u krajnjoj vidi da i sam greši, pa koliko puta sami traže challenge, pa vidi da su pogrešili. Znači, to opet, a ono, ranije su mislili, neki no, roje misli da uvek u pravu. I uvek je onih, onih čuvenih, onih svađa sa sudijama. You cannot be serious. Da bome, koliko je toga bilo i tih, koliko je to, ali sad recimo, sad su igrači, što je važno, kažem, videli da i oni greše. Znači, ne greše samo sudije u proceni. Pravio je Mekin Ro reklamu neku, ima dosta godina od tada, kao nešto parkirao se, ali se parkirao nepropisno, a tako da je parking obeležen naravno ovaj farbom i on je stao točkom mhm. uh, van, van uh, te linije ofarbane i onda je došao komunalni policajac da mu naplati kaznu i onda je krenula svađa i cin i cao, znaš. Odlično, odlično što su napravili. Stvarno, na, no, i Pa to je bio, ta njegove protesti bili kultni, to, to si dalje pa da, pamti. Pa da, pa da. I Boba onda sedni i jede sednič. Dakle, Jel, tako? Dakle. To, je, to isto strašna, strašna onako priča. E, ovo je zanimljivo. Andrej Čivić, pozdrav, imam jedno pitanje. Gledao sam neke snimke Federa od pre 7-8 godina. Da li mislimo da je napravio grešku kada je prešao na reket sa većom glavom Uh, jer je izgubio spin na forehandu, pa prodornost na forehandu izgubio, da, sa kojim je pogađao sve delove terena i slajs takođe, ja mislim da jeste žešće pogrešio. Pa ne znam, ne znam stvarno, mislim, bilo je kasnije ono, ono čudesno osvajanje... Ne, 19... čovek kaže, Andrija, 2017. je nadal u petom setu kada pa, je dobio da, da. iz brejka minusa. Da, da, da. da, nije imao taj reket, on ne bi dobio tada pa, nadala, tačka. Ali, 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 ne samo, on imao strašno težak žreb ja mislim u trećem kolu Vavrinka, ne, ne mogu sadati tačno, ali znam da je bilo 3-4, ko da mu je neko pakovo žebo, otprilike je bilo bi, da, ono, mislim što nije normalno. Ali hoće kažem, to znači, kad čovjek nije među vodičnim nosilacima, koliko onda to teže otvari, on vratno nije ni bio nosilac, jer imao pauzu u šest meseci. 17. je, da je ispo se, odnosno, pro, oklizno se ono na Wimbledonu, je li tako, da, izgubio je, nije, nije, nije i i i je i i i okrenuo, da. Čilić je okrenuo od 0-2, ali... Joj, kako je bilo te 2016. njegov Wimbledon, ne mogu da se setim. Ja mislim da je Marino okrenuo Marius, sa 0-2. Andy Murray osvojio protiv Čilić, ne, ne. protiv Raonića u finalu. Tako to. je, ali onda Raonića nije okrenuo Federer. Uh, zaboravio sam. Da. Nažalo, zaboravio sam. Pao je, koleno je uh, stradalo i onda je napravio tu šestomesečnu pauzu i sedamneste da nije imao taj reket, ona dala ne bi dobio final. Da. Jer, Dobro, Moje on je promenio dalo. malo i backhand je promenio. On je promenio backhand. Sa Edbergom je radio mnogo na tome, mm. počeo mnogo ranije da, da hvata loptu. On bi kasnio na svaku loptu, ne bi mogao da izloči to što je trebalo Tako da je. izloči tada, jer njega je nadal tu. On, on se spremao sa tim reketom za mečeve sa nadalom, da uhvati one njegove forhende uh, forehande po dijagonali koji idu i napredi na stranu sa, sa, mnogo side spina, da ga tu ne probije. Mm. I to je to. I posle ga je dobio još nekako puta. Ne samo u to u Australiji, nego je dobio još neka, zaboravio sam koje meče, ali ga je dobio još Ok. Jer dotle je Nadal njega redovno pobeđivao, pa on da, se promenila ratno menjao sreće. Je, menjao je uh, uh, i svoje udarce i reket da bi uspeo, to je proces koji traje dve, tri godine, da bi mogao da bude pa, konkurentan e, po, po sa Nadal. Po tome se vidi recimo koliko je Federer ovaj, strastan teniser. Je recimo, Federer je i, i tad već bio veteran. I te, on, znači, on, mesto da tih 6 meseci provede na nekoj jahti, jer je bio povređen, operisan i već šta je bilo, on je radio na tome da unapredi udarce da bi, ovaj, da bi, pobe, da bi nastavio da pobeđuje. Znači, ja verujem da on i sad isto razmišlja, jako je pet godina stariji. Jer jednostavno takav, takav je čovjek, takav je karakter. Jesi vidio one mimove šta mu je Nole sad rekao na ovoj ceremoniji? Nisam, nisam. Pa počeli su ljudi već da se zezer jer Nole stali su jedan pored drugog, Nole mu je nešto dobacio, šapno, nešto, da. nešto, lono, drugarski nasmijali su se, znaš, obojica. O, I sad su krenuli već mimovi ovde kod naš, tamo je rekao kao, e, naš 2019. pa šta si ti došao ovde, e, možda gledaš na tom i tom kanalu prenose, znaš, Vimbledon, da a tako već je onako krenula ozbiljna, ozbiljna šala. Uh, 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 da, ali ta 2019. to finale je stvarno ne zaborava. Isi... 19. ma da ja mislim da je u kontekstu uh, noletove karijere 2014. mnogo bitnija. Finale istu u 5 setova sa Federerom. Pa jest. Mislim, pogotovo što je tad počeo da radi sa Bekirom i što je pre toga izgubio od u Melbourneu i što je još neke mečeve izgubio. Znači, sećam se onda je bilo, recimo, on je, počeo, on je, on je sa Bekirom počeo da radi uh, decembar 2013. I onda kad je izgubio od Vavrinke 2014. Australiju i još neke postoga mečeve je izgubio, onda već bilo pitanje da li je to uopšte bilo pametno što je on angažao Bekira. Tako da, i on, taj meč je imao, Feder je imao neke brejkove, sad ne mogu sad tačno setim, ali Feder je u tom, trenu, u tom finalu bio u nekim trenu trenucima u mnogo boljoj poziciji. Pa i 2-1 u setovima ja mislim imao. Tako nešto. I izgledalo je ako Nole izgubi i ovo, mislim gotovo je sa Bekirom, ispašće da je ovo bio veliki promašaj, međutim Nole okrene i onda krene. I onda počne na 2015. Da, da, bilo, 2015 bilo, da. I, ovaj, I tu se vidio da je Bekir u stvari bio pun pogodak. Očigledno, očigledno. Uh, ništa lagano, završamo. Ti voje smišlje je pozdrav ili hejt? Dobro. A ja ću sada pročitati naravno uh, imena gledalaca. Pavle Dejanović i uh, Og Vampire i Vedran Pejić i Stella Artoa, Matija Jović. Hvala vam puno svima, majke živke. Evo ga, tu je ponov Ivan Andjenjlković, Jovan, uh, David Opačić. Uh, manje više pričali smo sve svemu o svem ovome, da znaš, sada ne ponavljamo temu, jer smo onako pretresli sve, čini mi se dosta detaljno. Aleksandar M., E, uh, tako da, hvala vam puno. Uh, naravno, pišite nam i dalje, ne odustajte od uh, toga. Ako nekome nismo pročitali pitanje, sada sa community ili sa live chata, e, uh, izvinjavamo se zbog toga, ali shvatite da smo uh, onako ograničeni s resursima, jer smo samo sa jednim računarom, voja nije porno kompitora, ali mogu se ti da čitaš sa live chata, to ćemo sledeći put organizujemo. <laughs> ja kako znam. <laughs> to, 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 sve, sve komplet. dakle, subscribe, like, zvonce, pritisnite to sve na našem YouTube kanalu što treba da ispritiskate, zapratite nas na društvenim mrežama, Instagram profil, Wish Go Show i... Uh, Naravno, vidimo se sledećeg poneljika, vlogovi idu i dalje uh, vlogovi sa pre svega Viškom, odnosno čak se zove Viško Wimbledon vlog, tu su Ozmo, Kole i Cvija kao dopisni članovi. I onako vidim da vam je to vrlo, vrlo interesantno. Dakle, hvala još jednom, mi lagano završamo. Voje, sam dao malo više vremena da smisli pozdrav ili hejt uh, i otvorit ćemo sad ovu pizzu, ja sam prilično onako ogladne od ove, ove dele, priče. je primamljivo, već na prvi pogled. Pa ajde, ne Koga? bude, ne Šta bude će? hejt što su uveli noćni program na Roland Garrosu. <laughs> može, <laughs> Mislim, može. Da to ne mogu da ima prosim. Sviđa Ja pozdravam sve one koji odlično podnose ove vrućine, ove elementarne nepogode. Hvala puno. Otvoramo picu sada. I uživamo u nastavku. Ćao, prijetno. prijetno. Vojo, hvala puno još jednom. Hvala.